malo jače. Dobro večer, Ćirilica. Naš gost je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, svetski putnik. Na kraju jedne godine, u kojoj je posjetio možda i 100 zemalja, koji je video više naroda, više civilizacija nego i jedan Srbin. Kao nekad ona Jovanča Misić iz Jagodine. Ti si krenuo na put oko sveta u želji da što manje zemalja prizna Kosovo i da one koje su priznale Kosovo povuku to priznanje. Ljudi su mislili da je to nemoguće. Ali evo, Surinam je povukao priznanje i to je se pretvorio u međunarodni skandal. A ti tek sada prvi put ideš u Surinam da vidiš ko je ta zemlja koja je shvatila da Srbi imaju pravo na Kosovo. Pa znaš kako, mislim, zbog gledalaca da, pošto smo na ti, da kažem da se mi dugo znamo, pa da sada ne pričamo na vi, a ne zbog nepoštovanja prema tebi, jer ti si bio moj urednik kad sam ja bio mali. Tako da uvek... A ti si kao dečko od 18-19 godina bio bolji u Dugi od ovih mojih čuvenih novinara koji su proslavili Dugu. Ja sam mislio da će od tebe biti veliki novinar, ali pa ja bolje što si na vreme digao ruke od toga. Pa ne znam, nekako me život odveo u politiku, ali ajde, vratit ćemo se to kasnije. Čak sam i dobio honorar od tebe, nije bio loš tada. Ali tad sam bio student i to je bilo baš na početku, negde početkom 90. godina, 90. 91. Da, napravio si priču o načinu generalštaba Život i Panić. Jeste. Pa me on zvao, pa sam to sam ti pričao i ja mislim pričao u prošloj emisiji. Da, ali pa me vraćamo se na tvoje... Ali hoću da ti kada sad ovo što si pomenuo, ja nisam posetio 100 zemalja, ali sam razgovarao sa predstavnicima više od 100 zemalja tokom ove godine i teško mi je sada da napravim distancu vremensku, pa sada kažem u ovoj godini je baš bilo toliko, ali znate, ja učestvujem redovno na svim ovim konferencijama gde dolazi veliki broj međunarodnih delegacija. Ove godine smo i predsjednik Vučić i ja bili na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku, gde je svaka delegacija predvođena predsjednikom, premijerom ili ministrom spoljnih poslova. I imali smo na desetine sastanaka, ali istovremeno se trudim da obilazim uglavnom one zemlje koje su nam važne sa tog geostrateškog i nacionalnog interesa, tako kažem, pre svega kad je reč o Kosovu. I non stop, vi morate da držite na kontaktu, odnosno na liniji, na vezi zemlje koje se stalno nalaze pod nekim međunarodnim pritiskom. Evo, pogledajte Madagaskar. Ja sam bio na Madagaskaru pre 2 godine. To je inače jedna od najsiromašnijih zemalja, a inače veoma velika, jedna od najvećih ostrva na svetu. Ali je toliko nerazvijena da bukvalno morate da pazite da li svaki komarac koji vas ujede, da li je malaričan ili nije. Uručili smo predsjedniku Madagaskara orden zbog toga što nije priznao Kosovo, koji mu je dodelio Tomislav Nikolić. I tada mi je ministarka rekla da su pod velikim pritiskom, da su ih davili oko toga da glasaju za Kosovo u UNESCO, da oni su bili uzdržani tada, iako nisu priznali Kosovo. Sad je smenjena ta ministarka, došao je novi koji je francuski državljanin, ministar spoljnih poslova, i priznali su Kosovo. Hoću da kažem da se situacija stalno menja. Mi moramo da budemo prisutni zato što mi ovde nije sada u pitanju da je sa druge strane Kosovo. Ovde je reč o veoma ozbiljnoj organizaciji koja uključuje najjače zemlje sveta. Videli ste da je Nikki Haley, koja je tražila od Srbije da glasa u prilog, odnosno da ne glasa za rezoluciju u Generalnoj skupštini o Jerusalimu, 2 dana pre toga je bila na prijemu u kosovskoj misiji u Njujorku i rekla da će oni da podrže i da će gurati svim snagama Kosovo u UN. A od nas traži da mi glasamo za njihove interese u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Nisam sada to poneo, ali posjedujem i dokument koji je State Department, kada je bilo Kosovo u pitanju, UNESCO,
Oni su napravili za svaku zemlju pregled, hoće li da glasa ili neće. I ja sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da taj papir mogu da obese ne znam gde. Mi smo ih pobedili. Nismo mi pobedili Kosovo, nego smo pobedili njih. Velika akcija. I sada ovo, rekao si Surinam. Evo pogledaj. Surinam je povukao priznanje. Povukla je Gvineja Bisao. Sao Tome i Principe pre nekoliko godina. Ti nisi svestan koliko su veliki pritisci na te zemlje sada. Ko pritiska te zemlje? Amerika? Direktno, Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Francuska. Ja ne mogu da kažem da su nam to prijatelji. Evo, neki izvine i predsjednik Vučić i svi. To za mene nisu prijatelji. Oni ne rade za naše interese. Ne da ne rade za naše interese, rade direktno protiv naših interesa. Mogu da ih poštujem kao partnere, ali daleko od toga da su prijatelji. I sve dok se tako budu ponašali, mi sigurno sam nećemo napustiti naše pozicije vezano za Kosovo, radit ćemo i dalje, ali da znate da se suočavamo sa velikim problemima i velikim pritiscima, da između ostalog i zbog toga što radimo i predsjednik Vučić i ja, da se nalazimo na radaru svih njih. Ja često u neke zemlje idem tajno. Znači, ne tajno, nego bez medijske objave. Razumeš? Jer ako ja kažem da dolazim negde, svi znaju da ja dolazim tu. Zašto dolaziš? Zbog Kosova. I onda ispadne da je to sada... Kao da je neka zavera. Kao da... Čak je jedan ovaj neki ima engleski predstavnik Kolumbije univerziteta, govori u Briselu pre jedno mjesec dana i bila je tema o Kosovu i on je rekao da Dačić je, kaže, iznudio da neke države otpriznaju Kosova, tako kažem, odnosno povuku priznanje. Ja iznudio. Već čekaj, koja sam ja svetska sila da ja mogu da... Ili Srbija. Da Rusi stoje iza tebe, da oni jave telefonom, a da tamo Amerikanci pritiskaju da se prizna, da Kosovo uđe u UNESCO, da uđe u jedinu... Slušajte, to je sve lepo. Rusi jesu naši prijatelji, naša braća i ja ne mogu tu da... Ne mogu da kažem ništa loše o svemu tome, ali u ovome svemu učestvujemo mi sami. Ne, pravi se teorija zavere, kaže, Rusi imaju neku tajnu vezu u Surinamu, pa je zato Surinam povukao priznanje. Ti ćeš sada konačno vidjeti. Ja inače želim da pozovem sve naše ljude, gdje god da se nalaze u svetu, da iskoriste sve svoje veze koje imaju i da mi se jave. Da zajedno pokušamo da razgovaramo sa nekim državama. Pre 10 godina mnoge zemlje su to učinile pod pritiskom. Prošlo je 10 godina, Kosovo nije zaokružilo svoju nezavisnost i neće je zaokružiti nikad. Jer dok god je Srbija ovakva kakva jest, dok god je Srbija sa ovom vlašću, dok god je Srbija koja neće da pravi kompromise, trule kompromise na štetu svoje države, mi, siguran sam, nećemo sa takvim jasnim stavom, Rusija nikad neće dozvoliti da Kosovo postane član Ujedinjenih nacija, pre svega zbog toga što ima mogućnost da stavi veto u Savetu bezbednosti. I mi smo im zahvalni. Imaju mogućnosti, ali ne znači da će ga staviti. Ali oni su to pokazali i stavili su kad je bila reč o rezoluciji Srebrenici. Britanaca kad su trebalo Srbe da optuže za genocid kao jedinu zemlju, jedini narod. Evo da ti kažem narod. Sada, bilo je sada, znači, išao sam u Njujork na Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija nedavno i predsjednik Vučić me pozvao, zvao ga je Boris Johnson da vidimo da li možemo da glasamo za njihovog sudiju Međunarodnog suda pravde, kandidata za sudiju. Iako je sa druge strane Indija. Predsjednik me pitao kakva je tu situacija i slušaj, oni zovu predsjednika našeg. A u Njujorku traže da se ukine sednica Saveta bezbednosti o Kosovu. Oni traže od nas da smo kao partneri, a oni predlažu rezoluciji da smo mi genocidan narod. Čekajte, pa ko je? Jel oni misle da smo mi budale, bre? To ja samo ne znam da li neko stvarno misli da smo... Da su oni vama iza leđa poslali tu rezoluciju da se srpski narod optuži... Pa nikoga nisu obavestili o tome. Niko od vas nije znao ne.
Oni su predali rezoluciju, a da pri tome nisu konsultovali, to kažu čak i partneri njihovi, da nisu konsultovali. Da vam kažem, to nije više pitanje, to više, znate kako kad se s njima razgovara? Sve može da pričaš ti, sve razgovaraš, ali oni te prihvataju samo ako ti prihvataš njihovu koncepciju i njihovu politiku. Ja sam bio sada u Njujorku, u Vašingtonu, pored McMastera, koji je savjetnik za nacionalnu bezbednost predsjednika Trumpa, sedi Barjak Tari, koji je sa Kosova. On je šef kabineta. Tako je bilo u Velikoj Britaniji. To su braća Barjak Tari. Tako je bilo u Velikoj Britaniji. U Ministarstvu spoljnih poslova rade neke žene koje se bave politikom, a poreklo im je iz Bosne i Hercegovine muslimani koji su... Znači, to je teško raditi u tim uslovima. Ali zato ja sam sebi i svima nama postavljam pitanje, gde smo tu mi? Zašto on ima naših studenta koji su završili najveće fakultete na svetu? Evo, onda... Mislim, treba da budemo mnogo više organizovani. Kad se pojavila braća Barjaktari kod McMastera, onda se pojavila i Jelena, koja je savjetnica u Trumpovom kabinetu za ekonomiju. Jesi upoznao? Ne. Govori se da je ona kao protivteža albanskom lobi. Nije. Sigurno nije. Nema takav uticaj. Nema takav uticaj zato što nema ni on tako veliki uticaj sada na globalnu politiku, ovaj Barjaktari. Ali, znate šta? Kako se on tebi obratio? Pa na srpskom, kako se obratio. I kako je to izgledao? Pa ništa, pa on kaže, ja sam sa Kosova. I ja pričam o McMasteru, posle tog sastanka smo ostali, on i ja malo nasamo da popričamo, i on dolazi i kaže, i vuče ga da ide, ne da mu da ostane sa mnom. Barjaktari ga. Da, a ovaj kaže, ma čekaj malo da porazgovaram, i tako dalje. I kad sam ja otišao, ko zna šta mu je rekao? Verovatno mu je rekao, ma pusti ove. Ovi Srbi, ovi Srbi su ovakvi, takvi i tako. A inače, tu sam McMasteru rekao, pošto oni svi tu pišu, a ja pričam polako da mogu da zapišem. I to im kažem, zapišite ovo što pričam. Kako mi pričate? On kaže, mi smo ovdje da pričamo o ruskom uticaju u regionu. Kada je rekao, ja nisam uopšte došao, ja sam da vidim kakav je vaš uticaj u regionu. A on kaže, naš uticaj je dobar, ali ruski uticaj je loš. E, to djelo je kao da pričate, kao da pričaš, neko naučio je na pamet šta treba da priča. Znači, to su Rusi i Amerikanci. Zvi Rusi preko Srba. Koji... Ameri i Rusi, i sada, eto, mi smo tu negde između. Kao neke priče iz hladnog rata. I onda mu rata. Kažem, neko, ne znam koje si ti godište, on je mlađi od mene, ali... Rekao, ne znam da li si zapamtio, Carter je bio posljednji američki predsjednik koji je došao u Srbiju, odnosno Jugoslaviju. Pa kakvim mi strateškim odnosima da pričamo? Margaret Thatcher je bila posljednja premijer Velike Britanije koja je došla u Srbiju. Kakva je strategija? Kakve je strateški partneri? To je najbolji dokaz koliko nas poštuje. Ti znaš kad je bilo, kad si bilo posle Prvog svjetskog rata i u toku Prvog svjetskog rata, srpskog vojnika kad sretnu ili nekog Srbina pitaju gdje je Francuska, a on pokaže ovako. U srcu. A gdje je sad Francuska? Gdje je Francuska? Šta su strateški partneri? Pa ja sam to njima svašta rekao u Savjetu bezbednosti. Oni su ulagali protest da sam malo ne teo da bijem ovog Amerikanca tamo u Savjetu bezbednosti. Rekao sam, kako te nije sramota, bre, ti predamnom pričaš, pozivaš zemlje da glasaju, da priznaju Kosovo. Čekaj, znaš što? Ja rekao, ja živim za taj dan. Kad ću da podržim vaše separatiste u nekoj zemlji? Ali ni Haley... I Francuzima sam isto rekao, i oni su uprotili protest. Oni svi protestuju. Ja ne znam šta protestuju. Velika Britanija, znaš šta, bio sam u Argentini. I sad tamo ako kažeš Falklandska ostrva, to si već državni neprijatelj. Jesu to Malvini. Po argentinskom viđenju. I sad Velika Britanija je poslala tamo, sećaš se, ova djeca nisu ni bila rođena tad. Falklandski rat. Poslala brodove, ne znam koliko je to, desetina, 10.000 sigurno ima kilometara. Jedno ostrvo na kome žive uglavnom ovce za... Pa da, ali oni su tu promijenili, oni su proterali te starosedeoce i doveli novi. Sad oni kažu, sad će da bude referendum. Ono, sve došli ovi koji su za ostanak u okviru Velike Britanije.
Ali šta hoću da kažem? Oni, znači, imaju taj interes da drže Falklandska ostrva. Na bilo kojoj tački na zemaljskoj kugli oni imaju svoj interes i bore se za svaku tačku. Tako je. A nama ne dozvoljavaju da se borimo za Kosovo. Velika Britanija i Mauricius. Postoji jedno ostrvo koje je negde tamo u Indijskom okeanu. U Indijskom okeanu. Bliže Africi. Ne, ono je između Afrike i Azije. Znači, bukvalno je strateški dobro ostrvo i to Englezi drže još od Drugog svjetskog rata. I rekli su, vraćamo mi to vama posle rata. Međutim, rat je prošao davno, više niko to ne... I oni su sada se žalili Međunarodnom sudu pravde. I pazi sada. Mauricijus se obraća nama da im pomognemo u smislu toga da ih podržimo pred Međunarodnim sudom pravde. A Velika Britanija traži da to ne uradimo. A Velika Britanija je podnela podnesak za Kosovo kad smo mi imali pred Međunarodnim sudom pravde vezano za Kosovo. Znači, to su takvi licemerni potezi da prosto, znate šta, morate budete svesni u kakvom okruženju plivate. Evo, kad je bilo glasanje oko Jerusalima i odluke predsjednika Donalda Trumpa da Jerusalim prizna kao glavni grad Izraela i tu je Srbija glasala zajedno sa brojnim velikim evropskim zemljama. Pa 128 zemalja je glasala. I Niheli je ušla i rekla da će ona tačno zapisati i kazniti svaku zemlju koja je glasala protiv rezolucije o Jerusalimu. Ne protiv, nego koja je glasala za rezoluciju Jerusalimu, jer to je bila rezolucija koja je podnela Arapska liga. Odnosno, i Arapska liga i islamska organizacija. Šta je bilo? Na Savjetu bezbednosti je 14-1 bilo. Čak su za to glasale i Velika Britanija, Francuska. Nemačka. Nemačka je također glasala u Generalnoj skupštini. Glasale su Rusija i Kina. Znači, sve zemlje su glasale. Protiv rezolucije je glasalo 9 zemalja. A među njima su bila i Maršalska ostrva, Palau, Mikronezija. Hrvatska se udržala. I tako dalje. Znači, jednostavno Srbija nije, ne samo da nije mogla drugačije da glasa, ali moram da, tu nema veze s Izraelom, da se razumemo. Mi smo sa Izraelom prijateljska zemlja, isto tako imamo i dobre odnose sa Palestinom, ali znate šta, Palestina isto nije priznala Kosovo. Veoma je značajna za arapski i muslimanski svet, jer daje primer da to nije religijsko, odnosno islamsko pitanje kad je reč o Kosovu, nego da je reč o kršenju međunarodnog prava. Mi moramo pre svega da se rukovodimo sobstvenim interesima u svemu tome, a ne sada da, zašto bismo mi sledili američke poteze. Ne vidim razlog. I to smo im rekli jasno, ljudi, ajte da se dogovorimo. Ajmo da vidimo šta nam je strateški interes. Nema odgovora. Njihovo je samo ajde priznamo to što su oni pomogli da se realizuju. Oni su to javno i priznali. Viktorija Nuland je rekla da su oni 20 godina ulagali u nezavisnost Kosova. Ali evo, pošto gore vidim, prikazuješ ove... Evo se, s Putinom. Sa Putinom je lepo razgovarati, ali tu sam, malo pre sam vidio Catherine Ashton. Podsjetit ću da 2008. godine je Srbija je inače sama nekoliko puta doprinela i pravila autogolove. Prvo, posle 5. oktobra 2000. godine Svilanović, Koštunica i ostali su doneli odluku da se mi prijavimo u Ujedinjene nacije kao nova članica. Znači, mi nismo, to što mi pričamo da smo naslednici Jugoslavije, to, u formalno-pravnom smislu... A mi smo mogli da budemo naslednici kao što je Rusija naslednik Sovjetskog saveza. Naravno da je tako. Da ima kontinuitet. Naravno da je tako. Mi smo mogli da... I pazi, Ministarstvo spoljnih poslova je tada upozoravalo i Koštunicu i Svilanovića da to nije dobro za naš interes. Ne, mi smo se prijavili kao nova članica.
Kako sad mi nova članica, a mi osnovali Ujedinjene nacije? Znači, ako vas neko pita, mi smo članovi Ujedinjenih nacija od posle 5. oktobra 2000. godine. Drugo, bilo je raznih tu pregovora sa albanskom stranom. Mislim da mi mislim da smo tada mogli da razgovaramo o mnogim varijantama kako da se reši kosovsko pitanje, a nismo tada vodili računa o tome, nego smo samo odbijali sve te zahteve. Ono što je bilo tada ostvarivo, sad je nemoguće dobiti. Situacija je takva da ono što je 2005. na primjer moglo da se razgovara ili 2006. danas je veoma teško da uopšte se o tome razgovara. A mi smo tada imali jedan princip da jednostavno odbijemo sve ono što se predlaže kao neki kompromis i nije to sporno, ali je sporno što nismo sagledavali posljedice. Posljedice toga su bile te da je 2008. godine proglašena jednostrana nezavisnost, da su odmah posle toga veliki broj zemalja, znači do 2012. godine, ajde da kažem, do perioda kada je napravljena nova vlast sa Srpskom naprednom strankom, više od 80 zemalja je priznalo jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. Znači, mi smo tada već u startu izgubili tu trku, a znaš šta, mi smo posle 2000. godine o Africi i Aziji mislili da smo to divljaci neki. Mi smo hteli da tu bedu skinemo s vrata, smatrali smo mi smo Evropljani, šta će nam nesvrstane? Šta smo mi sve pričali za nesvrstane zemlje? Da su rođenici, da je to Tito i Džungle. A pogledajte, Evropa je u najvećem procentu priznala Kosovo. Evropa. Ovi koji su ovde, ovi koji ne bi trebalo to da urade. A mi smo te zemlje ostavili drugima. I sada, 2008. godine, tada 2008. godine, smo i postavili, sami sebi opet dali auto u gol, postavili smo pitanje, znači Boris Tadić i Vuk Jeremić, pitanje međunarodnom, tražili smo savjetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde u Hagu o da li je deklaracija o nezavisnosti Kosova u skladu sa međunarodnim pravom? Pa ti si bio deo te koalicije, što nisi rekao nešto? Svako je znao da je to samoubilački potez. Pa slušaj, ti kažem, znači mi nismo tada, moram da kažem da te odluke nisu bile, te odluke koje su tada, mnoge odluke koje su donošene, nisu uopšte bile predmet bilo kakve rasprave. Svako je vodio neke svoje resore i znam oko svega toga i oko konačne reakcije da se na kraju, da se Tadić dogovorio sa Catherine Ashton da se prebaci ovo na Brisel. A nije nas uopšte obavestio o svemu tome. Znači, niko nije bio obavešten o tome. Da se iz Ujedinjenih nacija Kosovo prebaci. I da Evropska unija i Srbija predlažu u stvari tu rezoluciju u Generalnoj skupštini. Vuk Jeremić je znači promenio, preko noći je promenjen tekst rezolucije koje smo dali Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. A bio veliki pritisak glasanje i u Srpskom parlamentu, veliki pritisak iz evropske prestonice, iz Amerike. Znamo da su to bile dramatične situacije, bio prenos direktno, znamo šta se tu dešavao. I promenjena je ta rezolucija i Jeremić je nosio drugu rezoluciju. Pa bila je podneta druga rezolucija, znači to je bila ta prva rezolucija gde se govorilo o tome i gde ja mislim da je čak bilo i moguće da u Generalnoj skupštini se izglasa taj naš predlog rezolucije. Ali se išlo na kao kompromis sa Evropskom unijom i došli smo do toga da se sada dijalog vodi u Briselu. Ne znam koliko je, mislim da to nije najpametnije što je urađeno. Naprotiv, mislim da to dovodi do toga da mi taj dijalog vodimo u sredini uz učešće zainteresovanih strana koje nisu blagonaklone prema pitanju Kosova na način kako to mislimo da treba da bude. Odnosno, mislimo da bi dijalog koji bi uključivao Ujedinjene nacije bio za nas mnogo bolja varijanta. Pre svega zbog mogućnosti učešća Rusije, Kine ili nekih drugih zemalja. Hoću da kažem da je
u tom jednom periodu da su svi osjećali to pitanje Kosova kao neki teret koga treba na neki način skloniti jednom politikom da imamo dva koloseka koja su paralelna. Naši su političari govorili, sklonite nam taj kamen oko vrata, jer mi sa Kosovom ne možemo da uđemo u Evropu, ne možemo da vodimo razgovor. Onda je Stefan File napravio i tu varijantu da napisao je to, to je njegova formulacija da treba da se dogovori, odnosno potpiše pravno obavezujući dokument između Beograda i Prištine. Je to drugo ime za priznanje nezavisnosti? Pa mislim da nije, zato što, znaš šta, mi sada imamo jednu veliku sreću, što pet zemalja Evropske unije nije priznalo Kosovo. I Evropska unija ne može da utvrdi tu poziciju. Ne može da utvrdi. Ako mogu pet zemalja ne priznaju, možemo i mi. Pa ne, nego ne mogu. Evropska unija ne može utvrdi jedinstvenu poziciju. Oni su protiv. Pa čekaj, ti shvataš da oni nas ponekad kritikuju zbog toga. Da nismo dovoljno oštri u iznošenju naših stavova. Ali mi nemamo... Evo, Španija je rekao. Ali mi nemamo kako... Čak i da Srbija prizna nezavisnost Kosova, mi nećemo. Ali mi nemamo kako da reagujemo. Šta mi možemo da uradimo? Mi nismo članovi od njih... Oni mogu da blokiraju. I mi smo im na tome zaista zahvalni. Oni su naši velike prijatelji i treba da ih čuvamo. Treba da ih čuvamo kao prijatelje. I zato mislim da je veoma teško da... Mislim da će biti veoma teško, u to nemoguće da se utvrdi taj princip da taj pravno obavezujući dokument sadrži pitanje priznanja. Zašto? Zašto bi mi to uradili kad to niko od nas i ne traži? Malo, malo, pa neko iz Amerike se javlja, našto Brian Hoyt, pomoćnik zamenika državnog sekretara, koji kaže ne može Srbija da sedi na dvije stolice, onda kaže da treba u Srbiji da se ukine vizija Rusije, da pobedi vizija Amerike i vizija Evrope. I često kad tebi nude sastanke sa tim pomoćnicima, pomoćnikov i pomoćnika, ti kažeš šta je onda razgovaram s njima kad poznajem i Donalda Trumpa i Rexa Tillersa. Znaš kako, to su velike sile. Oni misle da je samim tim što je neko iz State Departmenta da oni mogu da diktiraju ovde uslove kako će se... Svaki šraf u State Departmentu može da naredi srpskom predsjedniku ministru. Znači, evo sad sam pročitao negde da Amerika će da kao da analizira našu vojnu saradnju sa Rusijom. Dobro, okej. Ako nešto ima da nam kažu, neka dođe Trump, neka dođe Tillerson pa da nam kaže. Ma neću da slušam da mi to govori Hojti. On može da ide kod mog pomoćnika, kod mog zamenika i tako dalje. Ja kad sam bio u Vašingtonu sada, oni kažu ne može da te primi ovaj jer je zauzet, primit će vas Hojti. Ja mu kažem hvala mu, ja sam zauzet. Jeste li nudio i Hojti je? Naravno, nisam hteo da se vidim s njim. Ne zato što ga ne volim. Jednostavno, znaš šta, to su ljudi, on je inače oženjen, to mi je rekao Roćen, da je oženjen Crnogorkom. Pa on je bio službenik ambasade američke u Podgori. Nisam siguran. A ovaj drugi, Matthew Palmer, koji je oženjen Beograđanom, i a ne vole baš mnogo Srbiju. Nešto to nije u redu. Mora nisu zadovoljni ženama šta je to u pitanju. Znači, Crnogorka i Beograđan. Da. I... inače... Kako izgledaju razgovori? Sad sam sreo Tillersona u Beču. Na OEPS-u. Imali smo... I upravo sam mu ovo sve rekao sam mu da mi moramo da sednemo... da pričamo o strateškim odnosima. Ovo se neće ovako rešiti. Ljudi, samo slep čovek može da veruje da je stavljena tačka na probleme na Balkanu. Ako vi sve probleme stavljate po tepih, saplešćete se na kraju o taj tepih. Koje smo mi probleme na Balkanu rešili? Rešili smo probleme raspala se Jugoslavije. Okej. Ali
nije prvi put da se raspala neka državna tvorevina ovde na ovom prostoru. Da li... Nijedan problem, uprkos stotina hiljada žrtava, rata, sankcija, bombardovanja, nije rešen. Da, pa to upravo hoću da kažem. Iste su teme 90-ih i danas. Da li su otklonjeni problemi zbog kojih su izbili ratovi? Nisu. Zato ovo je samo intermeco između nekih novih sukoba. Ti sukobi neće izbiti zbog Srba, nego će zbog nerešenih pitanja ovde na Balkanu. Iako to velike sile ne shvataju, a i oni prave dodatne probleme, mislim da ćemo se mi vrteti u krug svih ovih decenija u narednom periodu i zato bi trebalo da zaista objektivno, ja sam to pričao prošli put kod tebe ovde, mislim da u Srbiji neko treba da sedne i da napravi novi memorandum ili nacrtanije. To je ta deklaracija o srpskom pitanju koja je toliko izazvala reakciju. Nije to to. Nije to to. Govori se da je to novi memorandum, novi nacrtanije. Nije to to. To se priča o kulturnom, to je reč o kulturnom identitetu srpskog naroda, pravima u smislu kulture, jezika, obrazovanja i svega ostalog. To je dočekano isto na nož kao da je neka srpska zavera. Pa oni se plaše svega što mi sada govorimo, kad kogod pomene, znači svako ovde ima pravo, da nas stavlja na tapet, a mi sad treba da pričamo o tome, ne smemo da spomenemo ništa. Evo, na primjer, Slovenija. Mi s njima smo izgradili relativno korektne odnose sada. Ali ja moram da kažem, Srbi u Sloveniji nemaju status nacionalne manjine. Neki su izbrisani. Nisu zapisani u Ustavu. Drugo, u Hrvatskoj, kao što znate, u Hrvatskoj je 1991. godine bilo 580.000 Srba. U Hrvatskoj je 1991. godine Srbi su bili konstitutivni narod Hrvatske države. Prvo su izbrisani iz Ustava, izbrisani su a onda je srpsko pitanje rešeno jer su Srbi proterani. Rešeno je na način kako je Mile Budak govorio, a to je da jednu trećinu treba proterati, jednu trećinu treba pokatoličiti, a jednu trećinu treba ubiti. Nažalost, to se desilo. I znate šta? U ostalom, Franjo Tuzman je sam rekao u svojoj knjizi, mislim da je napisao da je on srećan što mu žena nije Srpkinja ili Jevrejka. Čekaj, pa da li je to normalno? Da li je normalno da to neko kaže u 21. veku? I da li je normalno da Helmut Kohl, Genscher i ostali, Vranicki u tom periodu i tako, ne znam više, zaboravit ću ko je sve bio, njega s njim se rukuju i ustoličuju novu hrvatsku državu? A i može nešto da se promeni? Može da se okrene nova stranica? Samo da nabrojim još. Bosna i Hercegovina. Sada su Hrvati. Hrvati su sada postali svetski problem za Bosnu i Hercegovinu. Dodik je stalni problem. Mislim, govorim iz njihovih očiju. Ali ovde je reč o pitanju prava Hrvata u Bosni i Hercegovini, jer ih ima sve manje i nadglasavaju ih Bošnjaci kada je reč o nekim izborima. I veliko je pitanje da će uopšte biti održani izbori sledeće godine u Bosni i Hercegovini. U Crnoj Gori, kao što znate, trećina stanovništva su Srbi. Ali, evo, ja tražim jednog Srbina koji je na funkciji u Crnoj Gori. Je li ima negde to? Pa čekaj, na što to liči? Ja nisam video još da je neko Srbin na funkciji, trećina naroda u Crnoj Gori su Srbi. Malo je Srba na funkciji i u Srbiji, uglavnom su Crnogorci na tim funkciji. I to se slažem, ali neka. Ja sam Milo Đukanoviću rekao da bilo bi previše da mi tražimo reciprocitet koliko ima Crnogoraca na funkciji u Srbiji, na funkcijama u Srbiji. Jer onda oni ne bi imali mesta za Crnogorce. Ne bi ni jedan Crnogorac onda bio na funkciji. Ali nema to veze. To je naš najbliži narod. Ali mislim da je to potpuno pogrešno. I Srbi greše, političke partije srpske, da tako kažem, u Crnoj Gori, po mom mišljenju greše. Zato što se postavljaju
postavljaju, znaš kako, ja sam ti govorio to, u Danilovgradu je bio komitet kad je Čehoslovačka napadnuta od Sovjetskog saveza i partijski komitet zaseda i donese zaključak da Sovjetski savez treba odmah se povući iz Čehoslovačke. Zaključio komitet partije u Danilovgradu. Ne, često... I onda se javi ovaj jedan tu i kaže, ba dobro, a šta ako se ne povuče? A ovaj kaže, e, onda ćemo opet da se zovemo sastanak komiteta. E, tako i mi. Da li se ti često bavimo... osjećaš kao neko iz tog komiteta iz Danilovgrada kad kažeš to je nepravda kao Kalimero, kad vidiš kako se vodi svjetska politika? Ma jeste, ali čekaj da završim sa pitanjem Crne Gore i Srba. Znači, hoću ja kažem, da ne treba Srbi u Crnoj Gori da se bave i politički organizuju sa ciljem da neko njih predstavlja kao da ako oni te stranke pobede, onda će da se kao naruši nezavisnost Crne Gore, pa će da se ospore odluke da li će da budemo članovi, da li će oni da budu članovi NATO-a ili neka spoljna, neka velika svetska politika. Ljudi, treba se bavimo pravima Srba na isti način kao što se neko bavi pravima nacionalnih manjina u Srbiji. Srbiji... U Makedoniji također postoji jedna jedno raspoloženje, jedno mišljenje da Srbija deluje i radi protiv Makedonije. U ostalom, to smo mi više puta osporavali, jer ne postoji zemlja koja manje osporava Skoplje od nas. Znači, jedina zemlja koja je priznala ime Makedonije, jedina zemlja koja je sva njihova prava priznala, a sad je formirana vlada čiji je osnov da i oni treba da tuže Srbiju za genocid, ali od 1912. do 1956. godine. Jer je tako u Tirani zaključeno prilikom formiranja koalicije Makedonaca i Albanaca. Pa znaš, nas upozoravaju iz Europske unije što koristimo termin Republika Makedonije. E to je najveća ironija koja postoji. Znači, neće da nam imamo problema u pregovorima sa Evropskom unijom, jer mi kažemo, sarađujemo sa, na primjer, Narodnim muzejom Republike Makedonije. A ovaj kaže, ne može Republika Makedonija, nego bivša Jugoslovenska Republika Makedonija. A mi sad, i da lupano nam čvrge zbog toga što smo priznali Makedoniju, Grci se ljute, Evropska unija se ljuti, što upotrebljamo termin Republika Makedonija, a Makedonija ili Skoplje glasa za Kosovo u UNESCO. Pa ja mislim da to samo kod Srba ima takav budalaština. I to ne može više tako da se toleriše. Po mom mišljenju. Moje mišljenje je tako, znaš šta, ja ipak nisam, prošla su davno ta biblijska vremena kad neko kaže, kad neko udari šamar, okreni i drugu stranu. To se zna. Reciprocitet je reciprocitet. U međunarodnim odnosima se to tako zna. Prima tome, hoćete da budemo prijatelji? Hoćemo, sve u redu. Ali to mora da bude obostrano. Pre nekoliko nedelja izgledalo je da se otvara nova stranica u našoj istoriji, jer je Atlantski savjet moćna nevladina organizacija koja obično nekoliko godina ranije najavljuje smer američke politike, objavila je na sastanku u Vašingtonu da se zalaže za istorijsko pomirenje Amerikanaca sa Srbima, da treba i srpske nacionalne interese razumeti, pomoći, favorizovati. Ti si bio jedan od zvezda tog skupa gdje je govorio Robert Gelbart, čovjek koji je organizovao opoziciju za rušenje Slobodana Miloševića u oči 5. oktobra i bio je jedan od ključnih emisara u vreme izbijenja rata na Kosovu. Pa dobro, Atlantski savjet je jedna nevladina organizacija koja je istina moćna. Ne mogu da kažem da je to zvanični dokument, ali ne mogu ni da kažem da je on nešto previše pozitivan za Srbiju, ali jeste jedna nova činjenica to da oni žele neko istorijsko pomirenje. Ali, šta zapravo piše u tom dokumentu? Ali, pa ne piše ništa posebno. Predsjednik Atlantskog savjeta je
brend Scowcroft, koji je bio vojni ataše u Beogradu, u ambasadi u vreme Jugoslavije. Bio je i na početku rata savjetnik za nacionalnu bezbednost Džordža Buša starijeg. Znači, zna on dobro ovde situaciju, živeo je godinu. Slušaj, ne piše ništa epohalno novo. I to što oni misle da je to neko pomirenje, to ali znači to je da mi treba za srpske uši. Pa jeste to, ali mada znaš kaže, kako... kapitulirajte i onda ćemo se pomiriti. Jeste. Od prilike tako piše. Od prilike tako. Pa kaže, ali je potrebno vojno prisustvo Amerike na Balkanu. Ako da nemaju vojno prisustvo, i kao idealna je to Bonstil, što ima tamo, imaju tamo vojnu bazu. Ja mislim da se tako ne može napraviti. Tako se ne može napraviti pomirenje. Ne treba nama pomirenje sa srpskim narodom neko da pravi. Treba neko da razume probleme na Balkanu i da se izopšte uzroci problema koji ovde postoje. Jer mi ovde oko svega, znači, ne znam, skoro sam to slušao, neko je rekao da, na primer, evo, dok razgovaramo da li je srpski, hrvatski, crnogorski, da li je to jedan jezik ili više jezika, već svi vadimo polako noževe. Znači, mnogo ima problema ovde. A ti problemi nisu rešeni. Nisu, znači, ovo je sada jedno primiri. Regionalni konflikt, ovaj ovde, će trajati sve dok postoje uzroci tih problema. I svako ko nije toga svestan doprinosi komplikovanju ove situacije. I zato bih stvarno upozorio sve da ne shvataju olako. Vi znate, kod nas postoje te i političke snage, ali i neki intelektualci koji kad kažu evropski put, misle da Srbija u stvari treba da jedina u svetu i u Evropi ne vodi računa o svojim nacionalnim i državnim interesima. Sad ovaj Englez ide u Brisel i kaže ja idem tamo da branim interese Velike Britanije. A šta sad, mi treba da idemo u Brisel za šta, da izdajemo interese Srbije? To je nemoguće. Ali evo, najveći paradoks je kad dođu razne engleski emisari, iako je Britanija izašla iz Europske unije, Brexit, i oni sada, iako su izašli iz Europske unije, pritiskaju i uslovljavaju put Srbije ka Europske unije, iako su oni iz nje... Pa evo, bit će summit Europske unije i Srbije u Londonu. Iako oni izlaze iz Europske unije. Pa zar nisu to paradoksi? Pa jesu paradoksi, ali mi živimo u svetu paradoksa. Koji su najveći paradoksi koji si ti kao ministar spoljnih poslova čuo? Jer oni to mirno izgovaraju, to što je njima dopušteno. Pa ja sam, na primer, kad je Viktorija Nuland dolazila ovde i rekla je da oni podržavaju suverenitet Srbije, ali bez Kosova. Ja sam joj rekao, baš lepo si to rekla, tako je isto i Lavrov kaže da oni podržavaju suverenitet Ukrajine, ali bez Krima. Ona kao ona onako gleda. Ti ljudi, oni su jednostavno, postoje kao integrisana kola koja su ubačena u njihov DNK. Kao da su čipovani i ponavljaju to. I oni imaju ono što je napisano. To se zove agenda. I ta agenda, oni se drže te agende i za njih je to pitanje neosporivo. I u tom smislu za nas je jedino rešenje da se zaista razgovara sa Trumpom i tom novom američkom administracijom, jer State Department neće to pitanje nikad pokrenuti sa mrtve tačke, mislim na naše međusobne odnose i pomirenje. Znači, najbolje što je srpsko pitanje toliko nevažno da je ono ostalo u interesovanju jedino tih službenika State Departmenta koji su na satanizaciji Srba i na pravili karijere. I evo, Brian Hoyti nije možda važan pojedinačno, ali on je metafora jednog vremena. I šta je on, napredujući u State Departmentu, čuo o Srbima? Sve najgore, šta je čuo na CNN-u. I sada... Pa čekaj, pa Bill Clinton je, pa Hoyti je potpuno nevažan.
znači nevažan, ne vređam nikoga, ali nevažan kao politički faktor u Sjedinjenim Državama. Pa Clinton je govorio i Madeleine Albright. Da postoje, Madeleine Albright je rekla da postoje, da su u Račku ljudi sa prerezanim grkljanima. Clinton je govorio da je reč o masakru i sve ostalo. Pokazalo se da su to sve bile laži. Kogod može, neka pogleda dokumentarni film jedan koji se zove Rat koji se mogao izbeći. Možda si to i gledao, to je, ima već 10-15 godina kako je napravljen. To je nezavisna produkcija koja je arhivirala i dokumentovala sve ono što je bilo od raspada Jugoslavije. Pa posjetu Jamesa Bakera, koji je nekoliko godina posle svoje funkcije rekao da Srbija nije izazvala rat u Jugoslaviji, nego odcepljene Republike Slovenije i Hrvatske, da su bili jednostrani akti. Pa postoji deo o Markalama, pa postoji deo o učešću Amerike u operaciji Oluja, pa onda postoji deo o Račku i svemu ostalom. Znači, ne kažem da su čak Srbi... Čak u Hagu, na suđenjima i Radovanu Karadžiću, Ratku Mladiću, odustalo se od onoga zašto su Srbi skupo platili. Znači, nije u optužnicu, ni u presud ušlo, ni Vasa Miskina, ni Markale, iako posle Vase Miskina su Srbi uvedene sankcije. Posle Markala su bombardovani srpski položaj Republici Srpskoj. To je bilo prvo NATO bombardovanje. Posle Račka počelo je NATO bombardovanje Srbije. Račak nije ni u jednoj presudi Haga. Ali mi smo to skupo platili već i često su sada neke haške presude u prilikom zatvaranja Haga izvedene tako da se potvrde izveštaj CNN-a, svih svetskih kanala i New York Times. Znaš kad je Franjo Josif potpisivao naredbu o otpočinjanju rata 1914. godine? Da su ga lažno obavestili njegovi generali da je srpska vojska negde u Vojvodini napala austro-ugarske trupe. Kog se više seća toga? Ali svi se sećaju više od milion srpskih žrtava u Prvom svetskom ratu. Svaki deseti stradali u Prvom svetskom ratu je bio Srbin. Znači, izgubili smo 30% ukupnog stanovništva, 60% muške populacije u Prvom svetskom ratu. A pri tome smo vodili jugoslovensku politiku, što je takođe bila zabluda tadašnjeg rukovodstva, jer su nam i Nemci i Austrijanci, ali i Englezi, nudili koncesije da posle rata bude priključeno Srbiji, Bosna i Hercegovina, deo Vojne Krajine. To je taj famozni londonski ugovor koji nikad nije rešen. Ali malo poznato, možda manje poznatije od toga, je da su i Austrijanci isto nudili da mi zaključimo mir sa njima. Pre reči o 1915. godini. Da zaključimo mir sa njima. Ne, mi smo sve to odbijali da bismo napravili Jugoslaviju. Mi smo došli do toga da na lažima je iskonstruisan, traženi su alibi i opravdanje za takve postupke 90. godina. I zato je naša moralna obaveza. Ne pričam sad ovo politički i partijski. Moralna je obaveza prema našem narodu, prema našoj istoriji, da se to ne zaboravi. Jer je laž da su Srbi pokrenuli rat u bivšoj Jugoslaviji. Rat je pokrenut separatizmom Slovenije i Hrvatske i jednostranim aktima Slovenije i Hrvatske, koje su podržavale Nemačka i Austrija, a kasnije i Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija, kad je reč o Bosni i Hercegovini. Bombardovanje Srbije i Crne Gore je bilo da bi Kosovo postalo nezavisno. Srbi su postali, kakva je to agresija koju je Srbije imala? Ako od mi danas, od 580.000 Srba u Hrvatskoj, sad ih ima 180.000. Od 150.000 Srba u Sarajevu ima ih nekoliko hiljada svega. Od više od 40.000 Srba u Prištini, 1991. godine, sad ih ima nekoliko stotina. Pa ko je tu? Nema ih ni 20. Pa čekajte, pa kako mi smo, znači, izvršili autoagresiju, mi smo sami sebe ubijali i sami sebe napali. Ne branim nikoga koji je zločinac, ali ne podnosim izdajnike. Ti si čovek
kojim može diplomatski da se razgovara, ja mogu da te pitam, da li mogu da idu reklame? Pa, ne znam koliko su dugačke, ali moram da žurim kući, ćerki mi je rođendan u ponoć počinje. Stičeš do ponoći. Idemo sad na reklame, da požurimo s reklame. Tebe su napadali što se često viđaš i slikaš sa ruskim ministrom spoljnih poslova Lavrovom. Ti si tad rekao, ma viđao bi se ja i sa Trumpom i sa Tillersonom, nego neće mi se jave telefon. Ne, bilo je to kao, zašto ja stalno to potenciram Lavrov? Pa rekao, ja bih zvao, jedno sam ja rekao, pa ja bih zvao i Tillersona, ali ne znam da li će mi se javi na telefon. Problem je upravo u tome što mi nemamo, kao što sam rekao, nemamo uspostavljeno, možda piše na papiru što hoćete, ali ne postoji strateško partnerstvo u interesima. Kad je Tadić potpisao sa Francuzima, mislim da je Sarkozy bio predsjednik, sporazum o strateškom partnerstvu. E, ja volim Francusku. Ali strateško partnerstvo je da oni grade metro. Je li to strateško partnerstvo? Oni tako razumeju to. Pa znam, ali oni su oni, nije Tadić Francuz, valjda. Znači, šta je, u čemu je strateško partnerstvo? Nigde ne piše da li će oni nešto nas da podrže političkom planu. Da li će, ja sam to rekao na sednici Saveta bezbednosti. Čekaj, bre, čoveče, mi smo s vama strateški partneri. Pa što, jeste nas obavestili nešto? Oni se zalažu isto tako da se smanji broj tih sednica Saveta bezbednosti o Kosovu. Zovu, direktno su uticali na Madagaskar sada da priznaju Kosovo. Pa kako je to strateško partnerstvo? Slušajte, ja mislim da je tu velika teritorija po kojoj se mi krećemo je minirana, mislim politički. I ja prosto mislim da je veliki uspeh, neću da hvalim, da hvalimo sami sebe. Ali znate šta, 5 zemalja je, od kad sam ja ministar spoljnih poslova, priznalo Kosovo, od toga je jedna povukla. To je za, sad će 4 godine. A kao što ti putuješ po svetu, putuju emisari ministra spoljnih poslova, Bežetapa, Solija, milijardera, čoveka koji je rekonstruisao Kremlj, koji je bio vlasnik i Borisa Jeljcina, a mi smo očekivali da nam on pomogne, da nam Jeljcin pomogne oko Kosova. Koliko smo mi naivni. I on je ispreman da plati svaku zemlju koja prizna Kosovo. I ti to znaš. Jeste. I tu nema šta. I da se mi razumemo. Nemojte da vas lažu i da pričaju o principima. Kakvi principi? U pitanju su interesi. U pitanju su interesi. Naročito, već sam rekao da postoje mnoge... Evo, ti si razgovarao, ima jedan snimak gde ti razgovaraš sa Bežetapa Solijem i šta ti razgovaraš s njim? Sedeli ste jedan pored drugog na nekom skupu. A tad sam se šalio, malo sam ga uvalio u probleme, pošto sam rekao da Amerikanci su da su poznati po toj negostoljubivosti. Oni tretiraju naše političare, naše građane, ukupno. I većinu građana drugi kao stoku. A oni kad dođu ovde, kad taj Hojti dođe ovde, on je pretiran ko prestolonaslednik. A naši ljudi kad treba da se ukrcaju na United Airlines ili ne znam šta je bilo, koje sam kompanije sve spominjao, to nema, on vas izbaci iz reda, idete... Čekaj, jel tebe pretresaju? Pa normalno. I kad ulaziš... Pa oni krše sve diplomatske konvencije koje postoje. Čekaj, ti si imao i neprijatnosti kad ste pretresali? Pa imali su i njim, imali su i oni sa mnom neprijatnosti. Pošto sam im rekao svašta i rekao sam im da su najgore zemlje na svetu i sve ostalo. Kome si rekao? Americi si rekao? Pa da, u Vašingtonu. Pa znaš ti šta govoriš? I Pacoli sedi pored mene i sad ovi ministri iz regiona i... Rekao, vi ovde kad dolazimo i vas tretirate kao da smo građani drugog reda, a ovi svi klimaju glavom. A ja kažem, pa Coli, je li tako? A on ovako sa sud jednom se štrecnu. Ne sme da napadne on
Ameriku. Ali zašto to govorim? Zato što, znate šta, nisam ja sada, nismo mi sujetni. Šta me briga, pa ja ceo život putujem i svako može da te pretresa i nije to problem, ali to je odnos. Zamisli sada da dođe zamisli... Brian, koji ti da ga neko pretrese, razumiješ? Neću da govorim pa, o Tillersonu. Neću da govorim o Tillersonu. Govorit ću o Hoyt Hugh. On kad bi došao i kad bi prošao to što prolaze naši građani ili političari ili ministri, pa oni bi pisali ovde notu. A bombardovani bi? Oni će da nam daju parking mesto, bre, ispred naše misije i konzulata u Njujorku. Kako? A ovde njih, čuva, ovde njih čuva policija. Ali dobro, ajde. Ja sam svestan toga da su to velike sile. Ali ne može da me natere. Da me nateraju da zaista to podržavam, to što radim. E sad, kad je reč o Rusiji, Rusija je takođe velika sila. I, ali ta velika sila sa nama održava redovne kontakte. Mi idemo u posetu. Oni dolaze u posetu. Gledamo kakvi su nam zajedni. Ne slažemo se oko nekih stvari. Evo, bio je diplomatski skandal sad prilikom posete predsjednika Vučića Putinu. I u jednom času ministar odbrane Šojgu je gledao zvero oko i pita gde je Dačić? On je mislio da si smenjen. Ne, Šojgu, pa to se ti šališ malo, ali ovaj, Šojgu je moj veliki prijatelj, kao što znate, 10 godina, a to je 10 godina kako sam u vladi, ali i prije toga 90. godina on je dolazio. Šojgu je naš najveći prijatelj tamo, da znate. Znači, Sergej Šojgu je bio na našoj strani kad je bilo bombardovanje ovde. Znači, on je dolazio ovde, bio sa našim narodom i ostao je do kraja naš prijatelj. I on, pošto smo mi prijatelji još iz tih ratnih dana, on uvek kad god sretne nekog našeg, on pita za mene gde sam, šta sam i tako dalje. Tako da, pitao me što sam smršao, ali imam nekih problema, ali to je isto kao kod nas. Ja sam stalno govorio, ne smijem da smršam, jer će da kažu da sam propao. U mom kraju kad smršaš, kaže da si propao. A kažu se da si napredan, onda... On si napredan. Mi smo sad imali, ja sam se malo... Ja volim, kao što znaš, volim da nekako atmosfera bude ugodna kada se razgovara. Pa i sada sam rekao pred predsjednikom Vučićem, pa smo pričali kod Putina na ručku i bio je red na mene da nešto kažem i ja sam onda upravo govorio ovo da će kakva je situacija, kakvi su problemi u regionu vezano i za Kosovo i za druge probleme koje imamo i onda sam se malo našalio, ja ovo govorim sa aspekta mog višegodišnjeg i decenijskog iskustva. Ja sam 27 godina na neki način u politici. Od toga, od 92. znači 25 godina sam poslanik, svaki put biran za poslanika. I 2 godine svega nisam bio u vlasti. Ne, i vidio sam da su bilo, da je to glupo da ne bude, da budeš u opoziciji. I umav Srbija ne propade normalno za čekaj, ti tih hoćeš... 6 meseci što socijalisti nisu bili na vlasti. Od 45. godine samo 6 meseci niste bili na vlasti. Ne, nije 6 meseci, od oktobra, od januara 2001. do 2003. kad su bili, četvrte kad su bili izbori. Ma još je Zoran Đinđić hteo da pravi koaliciju neku s vama. To je tačno. Ja sam, to je sve dok toga, pošto to malo ljudi... Ja sam razgovarao kad sam izabran za predsednika glavnog odbora stranke 2003. godine, mesec dana pred njegovo ubistvo. Razgovarao sam sa njim. On je hteo da razjuri Koštunicu. Razgovarao sam sa njim. Sve dok tog razgovora je Ružica Đinđić. I on mi je rekao da dok je on živ, više nikad neće u koaliciju s Koštunicom i sa G17. I da će posle izbora da se trudi sa nama da napravi koaliciju. Čak mi je pokazivao i pare neke koje je... Sećaš se, bila je ona novčanica jedna gde si mogao da izbrišeš onaj prstima, da žig onaj skineš. Što je Narodna banka pravila i tako dalje. Tako da mislim da... To je Dinkić tamo tepan. Pa to i pričam. Znači, o tome i
O tome i govorim. Znači, kakvo je mišljenje imao o toj ekipi tada? Kako si sarađivao s Koštunicom? Ti si podržavao njegovu vladu. Pa slušaj, Koštunica je prema nama bio, ajde da kažem, korektan u smislu toga da nije bio deo te neke, nije bio te neke ratoborne anti-SPS-ovske koalicije, tako kažem. Ali mi smo i tada imali problem kako ćemo da objasnimo našu podršku manjinskoj vladi. Jer sad, sad se vraćam sad na taj neki teren politike. Znaš, mi se doživljavamo, mi u principu SPS ima jednu situaciju, Socijalistička partija Srbije, da smo mi u senci nekih većih partnera i aktera na političkoj sceni. Veoma je teško čuvati, boriti se za svoj identitet, a da to opet ne bude protumačeno kao neka nelojalnost onima sa kojima sarađujete. A opet, ako je sve isto što pričate i što mislite sa onima sa kojima ste u koaliciji, onda se onda postavlja pitanje, pa zašto smo onda u različitim političkim partijama? Pa onda, zato mnogi podcenjuju Socijalističku partiju Srbije. Mnogi hoće da kažu da smo mi izgubili na nekoj važnosti, između ostalog i zato što se sada vodi bitka između Vučića i, na primjer, ne znam sad kako da nazovem ove ovamo druge i ko su uopšte ti drugi, ali ajde da nazovem da je to 100 nijansi žutog. Misliš demokrata? Pa mislim, šta da kažem? Pa slušajte, šta su za mene? Ja sam čovjek, ja sam stariji čovjek. Ja kad vidim Đilasa, Jeremića, Jankovića, Tadića, Šutanovca, Čedu, ne znam ko još ima tu. Tebi je to sve isto? Pa sve mi isto. Pa ja sam, oni su svi bili na jednom mestu u vreme kad su se vodile ozbiljne političke borbe. I šta sad, oni su nešto kao različiti, šta? Šta, Đilas je sada se nešto promijenio ovih nekoliko godina koliko je bio van. A što je bio van? A mogu pitati što je bio van? Čekaj, on, ja ne znam da li on još odbornik u gradskoj skupštini. Jest. Čak primaju platu 30.000 dinara. A čekaj, kad je bio na sednici gradske skupštine? Nikad. A što nije bio? Zato što ga to nije interesovalo u to vreme, znači izgubio si mesto gradonačelnik. Ajde, prvo, Tadić je njega optužio. Ajde se vratim na početak u stvari. Svi moji problemi s Vučićem su nastali zbog Tadića i zbog Đilasa. Jer 2008. godine Tadiću je bilo malo i pod pritiskom Đilasa, koji je bio jedan od glavnih finansijera Demokratske stranke, nas su naterali da mi raskinemo koaliciju sa Srpskom, tad je bila, mislim, Srpska radikalna stranka. Ne, ti si htio da podržiš Vučića za gradonačelnika. Ja sam teo Vučića za gradonačelnika, mi da napravimo... A Tadića da formirate republičku vladu. I mislio si da je možda bolje za Srbiju da se naprave dva nivoa vlasti. Ja sam apsolutno mislio da je to tada bilo bolje i da ti kažem, Tadić i Miki Rakić, pokojni, su mi priznali kad su izgubili izbore da je trebalo da to uradimo i da smo pogrešili što smo izabrali Đilasa. Tada su oni već bili protiv Đilasa jer su smatrali da je Đilas krivac za Tadićev poraz na predsjedničkim izborima. Odnosno da je radio za sebe, a nije radio za Tadića. Jer dobio je više u Beogradu Đilas nego što je Tadić dobio za predsjednika. A da ne pričam o Vuku Jeremiću. Pa njega su, slušajte, za njega su svi govorili da je treba da sedi kod Koštunice u štabu. Oni su govorili da je Koštunicin ministar spoljnih poslova ko Tadić. Ko Tadića. I sada Saša Janković. Slušajte, ja sam njega upoznao u demokratskim krugovima tada. Ko je njega predložio za zaštitnika građana? Pa Demokratska stranka, koga je predložio? Još Koštunica ga je predložio, pa Tadić nastavi. Ne, ne, on, ja mislim da je, znaš šta, on se bavio, on je autor, pošto se u OEPS-u bavio bezbednošću.
Ma kakvi, on je vaš socijalista. Čekaj, on je bio u kabinetu Baki Anđelkovića. Pa dobro, možda je bio ranije ovaj. Ali, pa i Jeremić je bio socijalista. Ne, u redu je, pa on je nekad imao i dobre periode u karijeri, kao kad je bio kod nas. Posle toga... A šta hoću ti kažem? Znači, tada je on pisao zakon o kontroli službi bezbednosti. U ime Tadića i Demokratske stranke. Nije, znači, hoću da kažem da, evo sad imate Šutanovca koji je, onda je Demokratska stranka smenila Tadića, pa došao Đilas. Pa Đilas izbacio Vuka Jeremića iz stranke, pa su smenili na kraju i Đilas. Došao je Pajtić. Pa su smenili i Pajtića, pa je sada došao Šutanovac. Tadić je napravio drugu stranku. I Tadić kaže, žuti lopovi. Ne znam da si čuo to šta je govorio. Žuti lopovi. To su ovi što su, na koga se to odnosi? Pa je moguće da znaš, Tadić posle... Slušaj, i to me podsjeća na jednu priču kad su komunisti menjali ime u socijaliste i sad onda ima jedan viče s ovog kraja. S jednog brda viče komunisti, komunisto, ovaj viče drugi socijalisto, a u daljini odzvanja isto. Je li moguće da Boris Tadić... I šta sad, oni su neka nova... Posle 10 godina nema ni stana, niti para, da su oko njega ljudi zaradili milione, vile, ko zna koliko su zaradili, a svaki od tih milionera je dužan da mu da po jednu vilu i doživotno izdržave. I da ti ljudi, i Đilas, i Šaper, i ovi oko njega, neće ni da mu daju sredstva za život. Je to moguće da bude takva jedna priča? Pa ja stvarno ne znam te porodične odnose, njihove. Svi su oni jedna velika porodica. Svi su oni veli... Ali pare su... Slušajte. Lične. To, pošto je Đila... Ja ne znam da li je Đila se radio velikog brata ili... Jeste. Ili tako? Pa to je otprilike kao to. Ne, on je rekao, prezirem intelektualce, prezirem kulturu i volim velikog brata. I to mu je bio osnov politika. Ali... A rekao je da će sad da oprosti intelektualcima da će da voli pozorište i slikarske izložbe. Slušajte, i filharmoniju. Ja samo jednu stvar hoću da ovde kažem. Znači, mi sad imamo kao gradske izbore. A koju smo to gradsku temu mi pokrenuli sada, pa sad pričamo o gradskim izborima. Šta je gradska tema Đilasa i Jeremića i Jankovića ili bilo koga drugoga? Ne znam, Tadić šta je rešio, koga će da podrži. Još razmišljam. Evo, krucijalno je što je i Borko Stefanović rešio da podrži. Ljudi, Borko Stefanović i Vuk Jeremić, ja još nisam sreo dva čoveka koji se više mrze. Ali to ne znači ništa, evo. Jedan put smo sedeli u kafiću i Borko Stefanović je rekao, kaže, pogledaj kakvu krntiju vozi. Ja kažem, zašto on je bio tada broj 2 u ministarstvu Tonipa? Kaže, ovo mi je dao Vuk Jeremić da bi poginuo, kaže, jer misli da Tadić više podržava mene i više voli mene nego njega. Slušaj, znači, to sve što je, sve to što ti pričaš, znači, sve između govori o jednom... Ovo što ja pričam, to je malo od onoga što ti znaš. Ali nećeš da pričaš. Pa dobro, ja ne mogu sad sve da stignem da ispričam, ali možda bi trebalo da produžimo ovu emisiju. Pa prvo, do ponoći, do jutra može. Ali, stvarno, ja sam sa aspekta, sa pozicije čoveka koji je sve to prošao. Ne postoji čovek koga ja ne znam u ovih 27 godina. I ne postoji čovek o kome ja ne znam sve. I prema tome, vidim da sada neki, pošto mi smo u Mionici išli u koaliciju sa Šešeljem. Slušaj, ja prvo, ja sam, politika je politika. Evo, ja sam 90. godina je Šešelj, kad je, bio je malo na početku, je bilo u ljubavi s Miloševićem, pa je bilo onda... Pa bi u zatvoru. Pa je bilo problema i sad evo ovako da ti ispričam sad kako je to... Dolazimo mi kod Miloševića, zove on hitno da dođem. Bora Jović je tad bio još u stranci. I Bora Jović, Milomir Minić, Perčević i ja.
I ulazi Sloba u kancelariju, dolazi, znači, od kuće, nosi onu torbu i kaže, dosta ste se kurvali sa ovim Šešeljem. Znaš. Ja mu kažem, ko se bre kurva? Pa nisam ga ja hvalio u novinama kao vi. On je rekao da on jedini pošten je tako? Opozicionar on kaže, koji ne dobija pare iz inostranstva. On kaže, pa gde sam ga hvalio? U ilustranoj politici, pravila intervju Marija Milošević, njegova ćerka. E, i on zove sekretaricu, donesi mi tu ilustranu politiku. I on čita, kaže, dobra, nisam ja to tako rekao, nego sam rekao ovako. A šta je bilo? On pripremio kod kuće, verovatno Mira pisala to, saopštenje protiv Šešelja. I, ne znam, ono najcrnje nešto što postoji. Sarajevski uličar kao što je Šešelj. Čita Miloševića. Pa da, dao saopštenje i on gotovo to. Sad on izađe negde, ja uzmem pa precrtam to. Sarajevski uličar, ne mogu baš tako da sad... Aj što, nije to saopštenje, nego ja treba da dam tu izjavu, razumeš? Čekaj, on je tebi Mira napisala. Dala njemu. Ne, ne znam ja da li je Mira napisala, ali pretpostavljam. A treba da čitaš ti. A treba ja da čitam, da. Protiv Šešelja. Protiv Šešelja. A ulazi i on mene i kaže, dosta si se kurvao sa Šešeljem. Ja se kurvao sa Šešeljem, on s njim tamo razgovarao i sve ostalo. E, sad ću to da pričam sve zato što je to sve politika. Znači, mi smo sa Šešeljem, ja sam imao, Šešelj je bio naš veliki protivnik u političkom smislu te reči. Zato što je... Da li je istina da je Šešelj dva puta pobedio na izborima za predsjednika Srbije, pobedio je i Zorana Lilića i Milana Milutinovića i da je vama, socijalistima, prodao te svoje pobede i da ste mu vi ostavljali pare kod pumpe Zmaj. Ne znam, 20 miliona maraka, 2 miliona. Ja sam ipak bio mali u to vreme da bi baratao parama. Jer u to vreme, ja stvarno ne znam kakvi su bili ti odnosi, ali siguran sam da Milutinovića sigurno nije pobedio. Kad je reč o Zoranu Liliću, tu nije bilo pitanje da li je pobedio ili nije pobedio, nego da li je dovoljno izašlo ljudi, pošto je tada bilo, u vreme Miloševića, je bilo da mora da izađe 50% na izbore da bi izbori bili validni. To su posle ovi svi ukinuli posle 2000. godine, nisu mogli da dođu do... I Koštunica je 3 puta gubio na izborima za predsjednika Srbije, jer nije mogao to da ispod. Znači, postojale su te sumnje da li je zaista bio ispod 50% ili ne izlaznost. Ali ne verujem da je neko mogao da to... To je suviše velika stvar da bi moglo da se proda. Tako da, pričamo o Šešelju. Generalno, posle toga Šešelj je udarao na naše biračko telo. Pa ti znaš da je Milošević podržao Šešelja za predsednika Srbije. Mi smo bili protiv toga. Vi ste predložili Batu Živojinu. Mi smo bili protiv toga. Zašto? Jeste doživao to kao poraz kad Milošević javlja podržite Šešelj? Jeste. Zašto? Zato što mi nismo imali sa Šešeljem nikakvu koaliciju. To je bilo jednostavno u tom smislu, ej, Šešelj je, mi da podržimo Šešelja, a mi duplo bolje od Šešelja. To je bila greška prema našoj partiji koju je napravio tadašnji predsednik Milošević, ali mi smo onda izgubili deo biračkog tela, a to sve govorim zbog toga što smo sada došli u situaciju da smo u Mionici nastupali zajedno na ovim... To je takozvani patriotski... Na lokalnim izborima. Blok protiv izdajnika, protiv ne znam čega. I onda su počele tu crveno, priče. Crveno-crna koalicija. Crveno-crna koalicija. I sad neko... Slušaj sad. To je kao u oči NATO bombardovanje, tad je isto bilo crveno-crna koalicija. Ti što to pričaju, plaše time narod, jer sad kad neko to sluša, on misli šta je bre to crveno-crna koalicija, o čemu se to radi? Čekaj bre, Angela Merkel i socijaldemokrata, je li to crveno-crna koalicija? Pa šta u Austriji sad? Sad je crno-crnja koalicija, jer su izbacili crvene. Pa narodne stranke u Evropi su crne. Ovde, oni sada hoće da kažu da je u stvari to nešto što je najgore, najgora sada neka optužba. Drugo da vam kažem, mi se bre ponosimo što smo mi crveni.
Pa nije ta boja nastala to što je došao neki šaper ili nešto pa nacrtao zbog marketinga i zbog para, nego je to crvena boja radničkog pokreta koja je pre dva veka su se borili i prolivali krv. Crvena boja je boja krvi koja je pala za radnička prava i svi znaju zašto je to. Ja samo hoću da kažem da bez obzira što smo mi u koaliciji sa Vučićem, bez obzira što imamo i sada druge neke i druge partnere na lokalu kao što je Šešelj ili bilo šta drugo, nikad nećemo narušiti identitet svoje stranke. A da ne pričam sada o onima, o ovima sto nijansi žute ili više ne znam koje su boje, a sad oni kažu mi smo crveno-crna. A šta su oni? Ajde se, kako bi sad ti definisao njihove boje? Šta su? Su bezbojni, bre. To je jedna amorfna masa koja nema ni boju. To je izbledela žuta, zapravo. To nije ona evropska žuta sa teget plavi, nego to je izbledela žuta od te upotrebe previše. Ovde je reč, mi imamo bar zajedničko, nešto što je zajedničko. Kad govorim, ajde, da govorim sada i o Šešelju, jer mi nismo ni prvo... Nismo nikakvu odluku doneli kako ćemo da nastupimo na gradskim izborima. Ne, kako se osjećao? Ali... Sedite ti, Šešelj i Palma. I to je bilo iznenađenje. Pa jeste bilo iznenađenje, ali slušajte da vam kažem jednu stvar. Pa znate kako mi je, koliko je bilo iznenađenje kad sam sedeo i pored Tadića i pored Kuštunice. Pa znate kako je bilo iznenađenje i kad sednu Čanak, Čeda i Tadić. Kad znam šta su sve jedni u drugima govorili i pričali. Pa znate kako je neprijatno da sednu sad Vuk Jeremić i Đilas. Ovaj za njega pričao svašta, ovaj za... Pa najradije bi jedan drugog udarili tad. Ali zbog politike moraš, sve. Zašto? Pa kako sad odjednom je Đilas zainteresovan ponovo za mesto gradonačelnika? Izgubio, otišao. Znači sad kad prođe ovi izbori... Kako si sarađivo sad Đilas? Sad kad prođe ovi izbori... Pa ja nisam nikako sarađivao, ja nisam imao nikakvu saradnju sa njim, jer nisam imao dodirne tačke. Ali Saša Antić je bio njegov zamjenik. Saša Antić je bio njegov... Ne, nije bio zamjenik, on je bio predsednik Skupštine grada. Je li slušao Saša Antić više tebe ili Đilas? Pa slušajte, to mesto predsednika Skupštine grada nije mesto koje je izvršno. Nije mesto koje je... To mesto imate i sad. To mesto imamo i sada. To je mesto, tu se održavaju sednice Skupštine grada, ali tu se ne donose kapitalne, izvršna vlast je izvršna vlast. To je kao kad imaš mesto u parlamentu i u vladi. Vlada je ipak ta koja donosi ključne odluke. Nas u tim odlukama nigde nije bilo. Pa šta, kao neko je nas pitao ili neko je s nama učestvovao u nekim dilovima kako su kupljeni tramvaji, pa šta su radovi u bulevaru, pa šta više, ne znam šta su sve radovi, šta mislite da mi smo imali neke tu uticaj? I sada posle svega... Pa jeste vi imali nešto od tramvaja, od bulevara? Pa imali smo... Kaže, evo, daćemo i socijalistima nešto. Pa imali smo što će da se vozimo tramvajima. Čekaj, šta ste, mogli samo da se vozite? Kartu za tramvaj, eto. Jesi vam dali makar kartu džabe? Pa ne znam za kartu, ali bio je... E, dobili smo i bus plus posle. Tako da... Čekaj, jeste imali od bus plusa nešto? Slušajte, dilove koji su oni pravili, ja ne kažem i ne žalim se što mi nismo bili delovi tog dila. Hvala Bogu. Ja sam jednom prilikom rekao, i sad naši socijalisti me napadaju to, pa ti zašto tako radiš, zašto tako pričaš? Daj nama nešto ključina. Ja sam jednom rekao... Da budemo i mi u toj priči. Ja sam jednom rekao, neću bre ni jednog direktora da imamo. Ma ne mogu bre, sutra će taj da ode u zatvor pa će da ispadne da smo mi nešto oko toga imali neke, a nikakve koristi oko toga nemamo. Znači, kad sve to sagledaš, ti u stvari vidiš da je ovde interes, da ovde je zaista teško njima da odrede svoju boju. Koja bi boja bila? Jer nemaju ideologiju. Tu je samo boja novca. A novac nema ideologiju. E, pa čekaj, ajde sad ti meni kaži ovako. Moja imovina od 2008. godine, kad sam postao ministar do danas, je ista, možda i manja. Čekaj, ti stanuješ u istom stanu u koji si dobio još u vreme Slobodana Miloševića. To je bilo pre 20 godina.
Čekaj, to je jedino, tad si ušao u taj stan i to ti je ostalo. Tako je. Pa zašto ti baviš politikom? Pa to meni moj sin kaže ovako, znaš kako, ajde ga ne odeo, on je već 18 godina ima. I sad on kaže, on ima on drugari, sad ovaj mu drug jedan priča, ima moj otac stan ovamo, pa stan na moru, pa stan na vamo, on kaže, Ćale bre, ti si mnogo glup. To ti sin kaže. Pa znaš, kaže, kako bre ovo... Kaže, svaka šuša u Srbiji nešto uzela. Ne, kaže, morat ću, kaže, ja da osvetlim obraz naše porodice i tako dalje. Zato i on hoće se baviti politikom, a ne na način kao ti. Šta hoću ti kaži? Čekaj, ti si optužen za najveći kriminal u državu. Ja sam bre radio... Da si najveći kriminala. Oni su i Koštunica i tada su radili sa Šarićima. Prodali su Šarićima pola Srbije, Vojvodinu, firme. E, hvala Bogu, pa je došao Šarić da da izjavu, inače nikom ne bi verovao je. Šarić sad zaštitio kad je svedočio u sudu i rekao, ja sam radio sa značajnim ljudima od Ivice Dačića. Je to rekao tako i spaso tako? Pa ne, on je rekao da me u životu nije vidio, niti me poznaje, niti i da je nešto molio za jednog njegovog druga preko tog Miše Banane, a da ja nisam to... uradio, nisam hteo da im pomognem i tako dalje. Ali, počeo sam da pričam zbog te imovine. Zamisli sada ja, kada bih rekao da ja imam sada, na primjer, takvu imovinu kao što ima Đilas. Ili ne znam da imam toliko vredan auto, ne znam da li čuo sam da Saša Janković sad ima auto i tako dalje. Pa slušaj, pa čega, nije valjda bolje prošao Saša Janković od tebe? Pa slušaj, meni je... Pa jel imaš ti, on ima jahtu, ima taj auto. Pa ne znam ali ima jahtu, vidim da se... Ali ja stvarno ne znam, ja stvarno ne znam, ja zaista vodim računa. Vodim računa da, jer sam pred reflektorima, znači vodim računa o svemu. Ti si optužen u javnosti da si prodao Srbiju za jedan mobilni telefon od Miše Banana. Jeste. Čekaj, i evo, po tom optužbom si bio... Čekaj, ti znaš da je Branko Lazarević njemu u optužnici to piše. Da je on radio za Šarića za Blackberry. Pa za mobilni, da. Čekaj, za Blackberry koji košta, koliko košta Blackberry? 500-600 evra. I on je radio za najvećeg, kako kažu, šefa klana i sve ostalo. A ovi nisu radili koji su dali pola Srbije? Pa oni su mu dali u Novom Sadu. I on legalizovao svoju kuću. Posle... Znači, posle svega. Znači, ne pre svega toga. Pa ja još jednom ponavljam, ja da nisam bio, on bi dobio otpust iz državljanstva. Jer su mu svi dali to. Nisam ti to možda, to možda mogu ti donesem jednom da vidiš. Kako su mu dali? Sud mu je dao. Dala mu je ova poreska uprava da ništa ne duguje. Sud mu je dao da se ništa protiv njega ne vodi. Znači, može da dobduje, tražio je da se vrati u Crnu Goru da ima crnogorsko državljanstvo. I da ja to slučajno nisam saznao i to zaustavio, to bi se tako i desilo. Pa čekaj, je li neko odgovoran sad iz tog suda? Je li neko odgovoran iz te poreske, ajde poreske uprave, možda i nema neki dug jer je to sada... Nije, ali taj čovek, Darko Šarić, on u Srbiji nema ni saobraćaj, ni prekršaj, ni pogrešno parkiranje. Boris Tadić je bio u ovoj emisiji i ispričao je njegov sukob sa Koštunicom. I kad je on rekao, Koštunica je rekao, a što da ga gonimo? Pa kaže Amerikanci, troje, pa kaže neka ga gone Amerikanci ako im je nešto duža. Pa nama nije duža ništa. Pa problem je u tome što na primjer sve te po svetu što smo mi radili, svuda je palo. Zato što su dokazi prikupljani na nezakonit način. I to je najveći problem u svemu tome. A to sam sve sad spomenuo zbog imovine i političara i svega ostaloga, jer mi smo svi pred očima javnosti. Zamisli sada da ja moram, niko nikoga bre ne pita kako si ti zaradio te pare. Sad ja kad bi sada imao neku toliko para, evo, da li neko pita kako su neki ljudi koji su se bavili tim, kako bih rekao, kako se to kaže u... Kad kod televizija, one reklame, pa vreme... Imaš ti neke crne sekunde, nešto? Pa to, te crne sekunde... Imaš ti crni... Pa nemam preko koga da imam... Pa imaš ti... Ti si moja jedina veza u televiziji, jedino kod tebe imam uticaj ovdje.
A i kod tebe kad dođem, samo ovaj keks vidim ovako na stolu. Ne, ne moćeš keks, ali nije to zdravo za tebe. Ti moraš nije na dobro. Neku dijetu ili ti ne smeš ovo slatko. Tako. E, celu sam ovu priču počeo zbog toga što pocenjuju SPS. Evo, čitao sam sada neke analize. Kao, mi imamo 5-6%. Kao. Da se ljudi, i na ivici cenzusa. Prvo, da se mi razumemo. Niko ne može da uništi SPS. Tu nemoj da se bavite time i da pokušavate. Pa oktobarska revolucija vas nije uništila. Pa, nije, pa nisu ni bombe, ni 5. oktobar. Sad će nas da uništi Đilas ili Šapić ili ne znam ja nekako. Zašto? I čak su i Amerikanci od vas digli ruke. Zašto? Zato što, neću da kažem da smo mi neuništivi, ali ta ideja, ne mi kao mi, ta ideja levice će uvek da ostane. I zato ja želim i da pozovem... A zašto vi niste okupili i artikulisali sve žrtve tranzicije? To su ti ljudi pa, koji nisu zašto? Zato što uspeli su... u životu posle pet... Znaš u čemu je tu problem? Objektivno. Zato što ideologija... To su ljudi bez posla. To su ljudi koji imaju male plate. Ali je to... Znamo mi kako je raditi kod tajkuna, kod čak i ovim stranim investicijama. Iako država Srbija daje milione da se otvaraju nova radna mesta, znamo pod kakvim uslovima rade naši radnici. Čak i oni koji odlaze u te koreanske zvučne firme koji rade u Slovačkoj. Znamo, ovde su dolazili kod mene i pod kakvim uslovima oni rade u Samsungu ili ostalim jakim firmama. Znaš šta je tu problem kad je reč o tranziciji? Mislim da se, i to je Fukuyama bio u pravu kad je govorio o nekom kraju ideologije i svem ostalom. Znači, pomiješale su se... Dobro, on je mislio carstvo slobode, da će ljudi živeti... Tako je, ali hoću da kažem da se u isto vreme se desio i pad blokovske podele sveta, i Berlinski zid, i pad jednopartijskog modela socijalizma, Sovjetskog saveza, raspad država, a u isto vreme se desila i tranzicija. I u celoj toj priči, znaš... Pa prvu tranziciju je izveo Slobodan Milošević. Jeste, izveo Slobodan Milošević. Ali pazi, kad imaš 5. oktobarsku tranziciju, ljudi koji su izveli 5. oktobar, izveli, govorimo o narodu, ne pričam sada o vođama, o narodu. Nisu oni to uradili da bi bili žrtve tranzicije. Uradili su živjeli da bi bolje živjeli, da bi bolje živjeli, da bi živjeli i sve ostalo. Ko u Nemačkoj, ko u Italiji, ko u Francuskoj. Ispostavilo se da su da oni u stvari... Da oni koji su želeli to, evo ja sam žrtva tranzicije. Yes. Znači ovo što se desi, ja sam to želeo celog života, od detinjstva želim upravo ovo, ali ni u mojim najkošmarnijim snovima nije izgledao ovako užasno kako ispasti. Tako je, da će tako ispasti. Ja sam mislio da ćemo živjeti ko Italijani, ko latinski ljubavnici, ono Dolce Vita. Ali pogledaj na šta to ispalo. A pogledaj, sećaš se tad da su unuci vodili deke i bake na glasanje, da glasaju za njihovu budućnost. I šta se desilo? Desilo se da su jednostavno... Da dede i babe izdržavaju unuke. A pazi, i oni su iskasapljeni bili... Znaš šta? Znaš koliko je promenjen penzioni sistem u odnosu na ono što je bilo u vreme Slobodana Miloševića? Promenjeno je takođe kad je reč o broju zaposlenih. Broj zaposlenih je, pazi, mi smo izgubili milion zaposlenih broje za u vreme od 2008. do 2012. godine. 700.000, mislim da je tako neka brojka. Mi smo imali... Jel ko Skobe smelo da se krade? Ja sam čuo da on je prvi uhapsio dva ministra. Slušaj... Mihajlovića i... Ovog Savu Vlajkovića. Tako je, to je bilo na početku, to je bilo ranije i... Bojali se Slobodana svi? Slušaj, Vlajko Stojiljković, kad je bio ministar, on je pravio dosije za svakoga. Za svakoga i upravo je forsirao jednu takvu stvar. Bilo je, sigurno uvek ima tih zloupotreba. Znaš, to ti je jedan moj prijatelj koji ima tu neku seljačku logiku, ali zdravu, kaže to ovako, kaže, treba da ovde ti je iznad usta med, a ti treba da izdržiš da ne lizneš. U tome je stvar, treba odoleti iskušenjima vlasti i
upravo... Je tebi dolazilo nekad da lizneš? Pa slušaj, ja ne znam da li sam ja toliko... Neću da kažem za sebe da sam oličenje morala i poštenja, jer to niko za sebe ne može u potpunosti da kaže. Ali ja nisam imao prilike. Čak da dođem u iskušenje. Čekaj, ti nikad nisi bio neka velika vlast. Nisam bio u toj situaciji. I to je bilo i u vreme Slobe. Čekaj, tebe su držali daleko od neke velike vlast. I kod Slobe, kako si ti bio vlast? Pa ja sam bio portparol stranke. Znaš ti koja je to vlast? To je ono da držiš konferencija štampu i da sam imao nijednu državnu funkciju. Mira napiše i da da Slobi, a Sloba kaže pročitaj. Da. Ali ja nisam to čitao. To je desilo se tada oko Šešelja što sam promenio. Ali, pa ne znam ni ja. Onda, da se razumemo... Proti koga si čitao? I Šešelj je isto o Slobi svašta pričao. Sećate se i o Miri, Crvena veštica i sve. Ali dobro, mi imamo sa Šešeljem jednu zajedničku stvar. Još jednom ponavljam, mi hoćemo da čuvamo naš identitet stranke. I zato ja hoću da pozovem sve socijaliste, izvorne i sve ostale. Sve je to, mi smo sačuvali stranku da svi imaju gde da se vrate. Jer da nije bilo nas, ne bi imali gde da se vrate. I ja zaista pozivam sve da budu čvrsti i istrajni, najjači samo ostaju. Mi smo opstali, pa mi smo uspeli da preživimo i Vučićev tsunami. I šta sad? I sad mi ćemo da se uplašimo, kaže Šapić ima više od nas. Ljudi, Šapić je isto što i Đilas, ja ne znam šta. On je bio Đilasov, šta je bio? Zamenik. Pa njega je Đilas i uveo u politiku. Pa koja je to? Koliko mi sad imamo? Ovo je koliko viskoteka. Osoba A, osoba B, osoba C. I svi hoće da budu gradonačelnici i svi iz te neke žute kolone ili kako oni kažu, žuto, ne znam sad kako da je zovemo, A kako se osjećaš kad ovi na ulici kažu da Preletačević ima više od socijalista? Koji imaju tradiciju, koji imaju odbore? Pa dobro, ta ideja preletanja je jaka. Ne, svi su manje više preletače. Svi su preletače. Pa što ne kažeš, ja sam najveći preletačević i da dobiješ te glasove. Da. Pa nismo mi, mi nikad nismo menjali svoju stranku i mi smo, ja sam, slušaj, ova deca koja su ovde sa nama, gde ima i naših iz SPS-a, nisu... Ne, moramo vodim računa šta pričam, možda i pokvare, evo, dečko ovde, mlad, mi svašta pričamo. Ne, šta hoću da kažem? Oni ne pamte Miloševića o vreme. Su bili mali. Koje ste vi godište? Koje ste godište? 97. Koje si ti godište? Koje? 94. Razumeš? To su generacije koje nisu odrastale na toj priči. Oni su se učlanili u partiju zbog svega onoga što je bilo posle 2000. godine. I ja zato kažem, ne može... Mi moramo da budemo čvrsti u odbrani našeg identiteta i naravno, mi, evo da definišem precizno i jasno, za sva vremena, znači, sa Vučićem smo partneri, delimo iste ciljeve, želimo jaku Srbiju, pomažemo Srbiji i zajedno radimo, ali nismo ista partija i nismo u istom. Znači, ako idemo odvojeno na izbore, jedno je kada pravimo koaliciju, ako idemo odvojeno na izbore, oni koji su socijalisti glasaju za socijalističku partiju Srbije. Ali tebe napadaju da si utopio socijalističku partiju sam naprednjaka. To su gluposti. Pa da ste pogledali sad ove rezultate izbora koje smo imali, Mionica, zatim Pećinci, Kostolac i Negotin. Ljudi, 78%, 72%, 71% u Negotinu, 78% u Pećincima, 62% ili 63% u Negotinu, naprednjaci i socijalisti. Slušajte. Nešto je tu i vaše? Ne nešto. Mi smo tu imali od 15 do 20% na lokalnim izborima. Hoću da kažem, mi smo sada i sa Šešeljem imali 16% u Mionici na izborima. Zato ne slušajte te prazne priče da smo mi... Da, eto, mi smo se utopili. Kako smo se mi utopili? Mi vodimo stratešku politiku, a imamo jasan odnos i prema Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci.
Ali, taj odnos je pozitivan. Ali, čuvajem svoj identitet. S druge strane, naš odnos prema Šešelju, mi možemo i kad tad na lokalnim izborima da idemo zajedno, ali imamo velike razlike. Ali u jednome smo opet na kraju krajeva imamo zajedničko. A to je da nikad nismo bili izdajnici. Ali ja ne vidim, s druge strane, potpuno na drugoj strani, naši glavni politički protivnici jesu upravo oni koji hoće da posle 10 godina vrate točak istorije i da nastavimo kao da se ništa nije desilo. Đilas, Jeremić, Šapić, Saša Janković. Znaš, sada mi sad treba svi da se zadivimo i da kažemo to su sada novi neki igrači na političkoj sceni. Znate šta? Dok su oni uzimali svi pare, ti si bio stalno pred hapšenjem. Pa to je to, to je ovaj, to je... Evo, ja pozivam sve, neka provere sve i šta, kako živi i moja porodica i šta sve... Ljudi, ja sam imao... Nek se utvrdi koliko je Šarić dao njima, koliko tebi. Dovoljno je i to. Pa to se nikad neće utvrditi, ali svi dobro znamo, pa ljudi su govorili, pa... Slušajte, prvo, oni su uzeli pare iz inostranstva, kad su rušili Milošević. Prvo. I pare su uzimali u Mađarskoj i donosili u Beograd. Za to postoje dokazi. To što niko nije odgovarao, bilo je sve dozvoljeno protiv Miloševića. Šta, sad je sve dozvoljeno protiv Vučića ili protiv Dačića? Zato ja pozivam sve. Da li je istina, ti si bio ministar unutrašnjih poslova. Tebe u ministarstvu unutrašnjih poslova su obrađivali kao najveće kriminalce. Tebi su čak tvoji saradnici koji su trebali da idu u penziju, istekne im mandat, kaže neću u penziju dok tebe ne uhapsim. Kaže tebi direktor policije, kaže ti neki inspektor. Pa nisu tako govorili, ali su to verovatno mislili. Ne, govorili su to u kafani. U kafani. Ne znam, meni su govorili da su oni to tebi rekli. Nisu mi rekli, ali znaš zašto? Zato što su imali podršku Tadića, Mikija Rakića, između ostalih, svih ovih, znači... Pa taj Miki Rakić je tvoj školski drug, da srušimo tu misteriju. On je praktično u svojim fiokama imao vaše živote. Sve dosije, pakovane ili izmišljene, i on je samo otvori fioku i ti si gotov. Pa slušaj, on je... Tu je on je imao vezu sa policijom i sa CIO. I svakog je mogo da sruši. Slušaj, za mene je on... Ja sam veoma razočaran tim odnosom Tadića i Mikija Rakića prema meni, jer ja sam njih svojom odlukom, koja je bila teška i rizična i protiv koje su bile gotovo svi u SPS-u, praktično doveo na vlast 2008. godine. A govorilo se istorijski sporazum, pomirenje, socijalista... Da bi u isto vreme, posle mjesec, dva dana, oni počeli da me špioniraju i prate i podmeću i da je, da bi 2008. godine, pred odlučivanje šta će da se radi u smislu da li će da podržimo Tadića koji izgubio izbore ili ćemo da idemo s Vučićem i Tomom Nikolićem, da bi onda rekli... Pa dobro, ti ako hoćeš da ideš tamo, ti ćeš biti novi Sanader. Ja moram kažem, to me još više... A ko ti je to rekao sad? To me je još više razbesnalo. A je ti to rekao Tadić? Pa nije Tadić, ali drugi koji su već spominjeni. Za to imam i svedoke. Hoću da kažem... Šta oni su rekli da će biti uhapšeni? Pa rekli su da će biti novi Sanader. Kako bi ti to preveo, ajde? Ako odem sa njima... sa ovima drugima. I onda što se dešava? Mi napravimo vladu i onda se aktivira predmet Branko Lazarević, Šarić i svi ostali. Koji do tada sede u fioci. I zašto taj predmet pada na sudu? Zato što su istekli rokovi za bilo šta što je prikupljeno. Jer su rokovi, ne može nešto da sedi u fioci. Znači, razmak između upoznavanja tužilaštva sa predmetom
i podizanja optužnice je veći od zakonski dopušteno 6 meseci. Više godina je u pitanju. I to je sve urađeno da bi se vršio pritisak na mene. Jer ja sam javna ličnost. Evo i ovde sad sedim sa vama. Ovi momci koji me prate iz policije su sa mnom od 2008. Sve znaju šta radim. Pa znaju bre i u WC kad odem. Znači, pa ja ne mogu... Kako misli neko da ja mogu da vršim bilo koje krivično delo? Pa ne mogu ni u švaleraciju da odem, bre. Bez prismutre. Oni znaju i to. Da li je to istina i da li ove... Slušite, ljudi. Znači, da li ove starlete kad te pominju, da li fantaziraju? Te starlete, te u ministarstvu... Morali su i da demantuju čak. Ministarstvo spoljnih poslova je na udaru zbog starleta, a ja stvarno ne znam više... Jesi ti zaposlio te starlete? Ja nisam... To se govorilo da su državne starlete. Ne, ja nisam zaposlio ni jednu od tih, ja sam ih otpustio. Ali sad kad pogledam, možda se je pogrešio. Pa pogrešio se, one bi bolje reprezentovale Srbiju nego možda neki... Ali ja sam ih otpustio, ali novine... Zašto si podlegao pritisku javnosti? Dirigent je umro, orkestar i dalje hor i dalje i orkestar pevaju i sviraju iste pesme. Ja otpustio starlete, nijedna više ne radi kod nas, takozvane starlete. A ovaj pišu po novinama i dalje starlete. Evo, ispričat ću jednu epizodu. Jedna od tih tvojih saradnica... U avionu prilazi Karić, jer je čuva ime Karić. Kaže... A nije to moja saradnica, znam na koga misliš. Kaže, ti si otac mog deteta. Ovaj Karić kaže, moj? Ma kažem, nisi ti otac mog deteta, a inako ćeš morati ti da ga izdržavaš. Je to tvoja saradnica? Ne, nije to moja saradnica. To je jedna od onih koja je dobila diplomatski pasoš u ranijem periodu. O njoj je bilo reči u medijima. A njoj je tamo napisano da je savjetnik ministra spoljnih poslova. To znači tvoja. Mislim, savjetnik u ministarstvu spoljnih poslova, ali ona ne radi u ministarstvu spoljnih poslova. Znači, ona uopšte nije zaposlena. Ona je radila na važnijim adresama nego što je ministarstvo spoljnih poslova. Ne, ali uopšte, znači, ona nije zaposlena uopšte u ministarstvu spoljnih poslova. I njoj je bio tada izdat diplomatski pasoš. Mi smo to ukinuli. Ali hoću da kažem da i dalje se po medijima to govori. Ja sam to pokušavao da demantujem više puta. Čak sam i slikao sve svoje ove saradnike, ko su, šta su. I na kraju mi je jedna od ovih tu saradnica rekla, kaže, šefe, pa šta oni pričaju? Nismo mi starlete, mi smo starletosaurusi. To su majke od starleta. Te tvoje saradnice. Pa da. Ali šta je bilo sa tim starletama? Je ona radi još u ministarstvu spoljnih poslova? Ne, ne, ne radi niko. Ne, jel? A mogli su da budu naše Mate Hari? Mogli su za Srbiju da urade više možda nego generacije i generacije politike? Pa one nisu bile u radnom odnosu. One su bile angažovane po ugovoru. Tako da, istekao je posle 6 meseci. Na 3 meseci ili na 6 meseci se to... Ali neću ja da kažem da su to sve loše... Ima tu i lepih i školovanih žena. Ima. I šteta je... I da mi razumemo, mi treba tu da odvojimo jednu stvar. Znači, da li je neko kvalifikovan za obavljanje tog posla i, naravno, ili je neko tu doveden samo da bi nekom nešto učinio, a da taj niko ne radi ništa. To je nemoguće da postoji. I ja sam se zaista, ja sada hoću da zaposlim najbolje studente sa fakulteta koji bi krenuli da rade ovde kod nas. Primamo nove ljude u granicama onoga što nam budžet naravno dozvoljava. Ali evo, ti si dugo u politici i verovatno i prijatelji pritiskaju da ih zaposliš na raznim mestima gde imaš nekog uticaja i svi kažu nađi mi nešto gde je dobra plata, a gde se ništa ne radi. Je li to ideal u Srbiji? Pa jeste, ali to više nije moguće u državnoj službi. Jer to ima negdje. Jer to nije dobra plata. Evo, ja se nudim za tako nešto. Ali nije dobra plata. Ako ima
neko upražnjeno mesto gde se ništa ne radi, a gde je dobra plata, evo i ja se nudim. Slušaj, vreme, znači, ja imam oko 100.000 dinara platu, kao drugi čovjek vlade. Tako da, znaš, u vreme, znači, sada je već situacija takva da državna služba nema tako velike plate. Ne govorim o preduzećima, ne znam, raznim agencijama ili nekim drugim ustanovama gde su te plate možda i dalje veće. Zato bi bilo potrebno da se napravi zaista neki program osposobljavanja i zaista stvaranja jedne efikasne i dobre uprave, jer uprava mora da radi ovaj posao. Znaš, ne mogu ja u ministarstvu da budem one man show. A ti si često to. Ljudi znaju da ti svakog gosta dočekaš, prirediš mu nezaboravni doček u Srbiji, vodiš ga u provod i lično mu pevaš. To je od Erdogana, Lavrova, do nekih ljudi, čak iz Afrike kad treba oko Kosova da zoveš i da ovim ministrima iz Afrike obično puštaš pesme Džeja, jer si njih testirao da oni najbolje igraju uz Džejeve pesme, jer kad im pustiš kolo, ne snalaze se, iako ti vodiš kolo. Zašto afrički ministri vole Džeja? Ti si otkrio da taj ritam Džeja je prihvatio... Slušaj, tu su bile razne dogodovština. Prvo, to sam pričao 100 puta, da pošto stalno mi ovde pred očima Catherine Ashton, joj sam pevao Oprosti mi, Catherine. Ona je toliko bila oduševljena da jedva je otišla u 3 ujutru. Ali sledeći put kad smo se videli, kupila mi je kutiju cigara, a ja sam ušao pre Tači, a ona kaže, skloni da ne vidi Tači, njemu ništa nisam kupila. I tako dalje. Ali Lavrov, isto dobar. Zajedno smo pevali više puta. Šta si pevao u duetu sa Lavrovom? Ali velika stvar, Šojgu. Je ume i onda peva? Prvi put kad sam se ja upoznao sa njim, nismo se poznavali tada i znaš kako su to političari. Uvek ovi kabineti kažu, e, kratko ćemo, žurimo, ovo, tamo, ovamo. I tako je bilo i tad. Međutim, ostali smo cele noći skoro tu do ujutru. On zaista, on ne peva pun, ali ima jednu pesmu za koju je specijalista. To je Padmaskovnije večera, ali u jednom, kako bih rekao, blues ritmu. I svaki put kad se sretnemo, mi to zajedno izvodimo. Mac Allistera sam učio da igra kolo. I ove mnoge Afrikance. A jesi njima puštao Džeja? Mac Allistera, čekaj, Mac Allisteru sam otpevao ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. E sad, ima tu jedan deo gde se spominju Švabe. I on pita, šta je ovo? To mora da je nešto loše. Rekao, ma nije loše, sve u redu. Ne moram baš da mu prevedem sve šta piše. Kad je reč o Africi, to su naši prijatelji veliki. Mnogi ljudi ne znaju da je Dan Afrike 25. maj. A i ova deca ovde možda ne znaju da je 25. maj kod nas također bio praznik Dan mladosti. A to je sve isto, zato što je Haile Selassie zakazao osnivanje organizacije Afričkog jedinstva na Titov rođendan 25. maja. I 25. maj je Dan Afrike. Oni ovde kad dođu, meni ovaj dan kaže, ja sam ponosan da sam došao u Titovu zemlju i tako da je. Odu na Titov grob. I veoma je teško sa njima naći zajedničku notu. Kako da se koji ritam uopšte. I sada ovaj naši orkestar tu pokušavali su razne stvari, međutim, svi oni... Ne, ti si probao kolo, svima oni ne pali. Ne, ne, svi oni ne pali to ništa. Ja kažem ovome, ma pusti to sve, svira i ti Džeja. Džeja je njihov. Svi su ustali da igraju. Ritam. Ritam ih podsjeća. Ti si u jednom od prošlih emisija rekao da je Tadić
najbolje pevao Džeja, jer su oni Dorćovci. Ali pevao pogrešnu pesmu, ono. Kako beše ono? Nedelj. Kako beše ta pesma ide nešto? Pa nedelja, da. Nedelja, da. Ali ima onaj deo, više nikog nema. Kako nešto beše to? A tvoj saradnik, Saša Antić, on zna isto Boru Čorba, ali samo kaže, jednu pesmu. Nedelja, svi ste tu, a mene s vama nema. I to mu se obistinilo. A zašto Saša Antić peva pesmu Ostani đubre do kraja? Kaže da samo jednu pesmu zna. Nije, zna više pesama. Saša Antić je... Saša Antić ima... ima dosta tog kafanskog iskustva, ali on ima... pošto... ima više pesama koje voli da peva, peva i ovo što ti kažeš, Ostani đubre do kraja. Ali mislim da je više... više vola da peva Miroslava Ilića i Parni Valjak. A šta Lavro? To Parni Valjak dok je imao neke ljubavi. U... A šta, šta peva Lavro? Lavro zna dosta pesama. Lavrov je inače umetnička duša. On je napisao himnu, himnu ministarstva. Svojni posao Lavro. Mm. I je veoma dobar čovjek. I nas mnogo voli i uvažava. Ni svetski diplomata. Evo, ja sam sad ovde... Gde si ovde? Evo, ne, ti ovo si... je Staljin. Slušaj, ja sam sada ovo u Moskvi i kad sam posljednji put bio u poseti, želeo sam povodom, pošto sam ja komunista i socijalista, i to ne krijem, ne da krijem, nego ne mogu ni da krijem, šta da krijem kad sam predsjednik. Ali hoću da kažem da sam na povodom 100 godina oktobra hteo da posetim Lenjinov mauzolej. On je obično zatvoren, tebi su ga otvorili. Jest. Lenjinov mauzolej, i ne znam da li je bilo, nisam gledao, Lenjinov mauzolej, gde se, a iza Lenjinovog mauzoleja, ispod Kremlja, su grobovi ovih drugih funkcionera bivših. Staljin je nekad bio u mauzoleju, pa je iznet. Staljin je bio u mauzoleju, pa kad je Hruščov se s njim razračunavao posle Staljinove smrti, onda su ga premestili iza. E, sad, ovo drugo ovde je... tu sam također hteo da vidim... Evo, tebe su pustili u Staljinovu vilu. U Staljinovu vilu u Kuncevu. To sam hteo da vidim namerno, zato što znate da oko toga postoji velika priča kako je uopšte Staljin umro i da li su ga pustili da umre, da li su ga otrovali, Berija i ostali, Hruščov i ostali. Tako da smo... su nas pustili ovde unutra. Evo, ovde su bile pijanke za ovim stolom. Ovo je dugme kako je Staljin zvao. Niko nije smeo da uđe dok Staljin ne pritisne ovo unutra. I govorilo se da je on, da je njemu pozivo, da je pao. Ovo je sve, znači, originalno iz njegovog vremena. On je, ovde je pao. Ovde je, pao je na pod i nije mogao dugme da pritisne. Tako je. Pao je, znači on je ostao do kasno noću. Ostao je do kasno noću i kao što sam rekao, niko nije ulazio tu. Dok on ne pozove. Dok on ne pritisne. Dok on ne pritisne. On je inače imao generala jednoga, Vlasika, koga je Berija uhapsio jer je navodno kao bio neki, šta znam, malverzacije, špijun i sve. A on je štitio Staljina. I prvo su uhapsili tog Vlasika. Vlasik je jedini mogao da ulazi tu bez... Oni nisu smeli kod njega, ni Berija, ni Hruščov. Ma kakvi Berija nisu smeli, niko, ove čistačice i kuriri da uđu. I on je celu noć do 5-6 popodne, niko ne sme da uđe, on ne javlja se ništa, ne ustaje. I oko 7-8 uveče, dolazi pošta. Evo ti Hercegovina, Duvan, to je on pušio. On je pušio, Hercegovina Force se zove. I govorilo se da je taj Duvan mu donosio Mustafa Golubića. Sad se prodaju te cigare. Da. Vrlo su popularne u Rusiji. Jeste. I onda je, kad su ušli da mu unesu kao poštu, tek negde uveče, onda su videli da on leži na podu. I onda su ga prebacili na onaj krevet što je malo pre prikazano. I zvali su ove funkcionere.
Znači, dva sata nisu mogli da dobiju Beriju i ostale. Dok on ne umre. Ne, dva sata. I onda je došao Berija i ostali su došli. On je ležao na krevetu. I oni se bojali da su one probudili. Ne, ne, i on je rekao, i Berija kaže, šta nas zovete, vidite da spava. I odo. Znači, oni su tek posle drugog, tek drugog dana su doktori došli da ga leče. Tako da, tu su sad priče da li je namerno, da li su ga namerno ubili, da li su ga ostavili da umre i tako. To nije nešto raskošna. Ne, ovo je izuzetno, kako bih rekao, jednostavna. On je bio skroman čovjek. Stalin nije voleo raskoš. Ovo je njegovo kupatilo. I Churchill je spavao ovdje. Ovo je njegova pidžama. Churchill je spavao ovdje u tom apartmanu i on je bio zadivljen kako su Rusi izmislili lavabo gdje se meša automatski topla i hladna voda. U Engleskoj se znao... U Engleskoj dugo, dugo godina je moralo da se odvojeno ide topla i hladna, pa se onda dole meša u samom lavabou, pomeša se hladna i topla. U ovoj vili spavao je Churchill, spavao Mao Tse-tung i ponudili su tebi da spavaš, pa ja nisam, da se primi to. Nisam hteo, imajući u vidu sudbinu Staljina, bolje da idem, rekao. Ti putuješ po svetu i srećeš naše ljude u najneverovatnijim situacijama. Bio si u poseti Vijetnamu. Ima ovdje gramofon koji mu je poklonio, mislim da je bio malo pre, gramofon koji mu je poklonio Churchill, koji i dalje radi. Ali srećeš ljude svuda po svetu. Evo, bio si u poseti Vijetnamu, to je sad ozbiljna zemlja, ima 80 miliona stanovnika. Ima više, sad ima skoro 100. I video si Ljupka Petrovića, jesam, to sam si trenera legendarnog tima Crvene zvezde iz Barija, prvaka Evrope i sveta. I on je trener u Vijetnamu. A video si da se gotovo kompletna proizvodnja IKEA ili patike Nike proizvodi u Vijetnamu. I te multinacionalne kompanije imaju svoj sistem rada. Jedna... desna patika se proizvodi u Vijetnamu, a leva u Kambođi. Da oni ne bi mogli nikako da spoje te patike i da ih prodaju na svjetsko tržište. Je li to istina? Ili su tako pričaju? Pa to tako kaže. To tako pričaju, ali nisam siguran da je to tako. Ali Vijetnam je stvarno jedna zemlja koja je mnogo propatila. I 100 miliona ljudi, Amerikanci su tu... Amerikanaca je bilo zaista mnogo. Milion žrtava su oni dali. Amerikanci su tu imali strašna zverstva. I znaš na kraju kako se završilo? Narednik je najviši nivo koji je odgovarao za ratne zločine u američkoj vojsci. Znaš, nama zameraju zašto smo Nikolu Šajinovića stavili u predsjedništvo stranke. A u Vijetnamu je narednik, neki narednik odgovarao za ratni zločin nad milionom Vijetnamaca. Posle drugog svjetskog rata... To je radnik Kelly za zločin u My Laiu. To je stravičan masakr. I sada, kad je general Lazarević i ostali generali su predavali na Vojnoj akademiji, kaže, šta bi bilo da mi pozovemo u Pentagon narednika Kellya koji je počinio zločin u My Laiu da predaje? To su Amerikanci govorili kad su slali demarš zbog predavanja generala Lazarevića. A napali socijaliste zbog Nikole Šajinovića. A slušaj sad, znači ti se sećaš da jedan od izumitelja rakete koje su nemački... Koji su odveli na mesec ljude, bio Werner von Braun. Da, ali on je izmislio i ovu raketu... V1, V2 za bombardovanje Londona. Za bombardovanje Londona. Znači, je bio visoki, mislim da je bio general čak. Ili ne znam šta je i koji je čin imao u Hitlerovoj strukturi. Miljenik Hitler. Miljenik Hitlera. Znači, njega hvataju posle kapitulacije Nemačke.
odvode... Kao što su uhvatili naučnike koji su Amerikanci napravili atomsku bombu. Slušaj, on je bio, kao što si rekao, šef u NASA-i kad je... kad su otišli na... A kad je Apollo 11 otišao na... I čekaj, sve, o čemu mi sad ovde pričamo? Prema tome, nemoj mi da sada... Ja stvarno ne dozvoljavam da mi niko deli lekcije. Prema tome, ako nekome nešto ne odgovara, imaju način na koji mogu da izraze svoje mišljenje. Ali evo, režija neka pusti snimak. Kad se ti raspravljaju sa Hašimom Tačijem u Ujedinjenim nacijama i pokazuješ snimke pogroma srpskih manastira i 2004. godine i upoređuješ ih sa zločinima islamske države u Palmiri i rušenju svetske civilizacije. Znamo da li ima taj snimak. Gospodin Tači priča o propagandnom delu koji sam ja danas ovde doneo, slike srušenih spomenika i tako dalje. Hoće da mi odgovori na neka od ovih pitanja. Hoće da mi odgovori da li je ovo tačno ili nije. Ko je ovaj čovek koji je rušio krst sa pravoslavne crkve iz ko zna kog veka? Ko je i da li je uhapšen? I da li je istina da na svetskom kulturnom dobru, koje se zove Visoki Dečani, po zaštitom UNESCO, stoji ova parola ISIS? Stoji parola da ovde je samo jedan, ne može biti drugi bog osim Allaha i kalifat dolazi. Pa je li to nacionalistička retorika? Ja sam samo tražio odgovor na to pitanje. Ja želim dobre odnose sa Prištinom. Pa gospodin Tači i ja smo započeli sve te razgovore. Ali nemojte meni ovde da govorite o tome, o principu. Postoje dvostruki standardi. Kad si ovo Tačiju rekao u lice, kako se ponašao? To je bila sednica Saveta bezbednosti, Tači je još bio ministar spoljnih poslova i mi smo, ja sam doneo tada slike porušenih manastira na Kosovu i slike kako ovi iz ISIL-a ruše u Palmiri kulturno-istorijske spomenike, zatim taj natpis ISIL na, odnosno, kako... Na Visokim Dečanima. Na Visokim Dečanima. Podatke koliko je porušeno i Tači je poludeo jer se to podelio svim zemljama članicama Saveta bezbednosti. I onda on počeo da priča ovo je propagandni akt. Ovo. Koji je propagandni akt? I bio je veoma nervozan. I ja sam mu rekao i tada, slušaj, hoćeš da bude član UNESCO, toga nema ništa. On kaže, nećemo da se dogovaramo mi s vama, šta to vas briga, mi imamo podršku Amerike. Dobro, evo, imate podršku Amerike. I onda kad su izgubili, onda posle toga kažu, a što ste vi, kaže, lobirali protiv Kosova? Pa šta nego ću da lobiram za Kosovo? Pa malo su oni poludeli, bre. Pa to oni ne razumeju. Pa nismo mi ovde, znači, u Srbiji, nikad ne mogu da dođu na vlast oni koji će se zalagati za nezavisno Kosovo. Koju god boju da imaju, ako im smeta crvena i crna, baš me briga, koju god boju da imaju, izdajnici neće pobediti u Srbiji. A da li razne opozicione stranke željne vlasti odlaze po ambasadama po Beogradu i govore da će biti kooperativni i oko Kosova i oko raznih pitanja gde vas pritiskaju? Pa to govore već godinama. Pa to govore već stalno da samo kad bi oni bili ti, onda bi oni to odavno već rešili problem Kosova. Rešili problem. A kako bi ga rešili? Tako je Stalin govorio. Nema čoveka, nema problema. To je ovde, nema Kosova. U Srbiji nema problema. Ali je to je odraz dubokog istorijskog nesvatanja suštine problema koji postoji ovde. Nije problem, Kosovo problem sam po sebi. Taj problem, iako kažemo da smo rešili pitanje Kosova, nismo rešili taj problem u celini. Zato što se migracije stanovništva su živa materija. Mi smo, naši narodi ovde, nisu izživeli u istorijskom smislu stvaranja nacionalnih država. Jer nikad ih to nismo imali.
Srbija je sama, Srbija i Crna Gora koje su imale svoje države, su 1918. godine ugasili svoje države i utopili u više nacionalnu državu Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. A ovi ostali, oni državu nisu ni imali. Zato su 90. Propast Jugoslavije doživaju kao istorijski šansu. Kao istorijski trenutak za stvaranje svojih država. Da se poslije 1000 godina stvore Hrvatsku državu, Slovenačku koju nikad nisu imali i druge države. Znaš šta, na Bledu gore postoji spomenik Mihajlu Pupinu. A znaš zbog čega? Zato što je Pupin izdejstvovao da deo Slovenije ostane u Sloveniji. Zato što su naši ljudi bili budale. Moram da kažem. Pa čekaj, kako bi se osjećao naš čovek koji, čiji je deda ili pradeda poginuo na Bledu ili poginuo u borbi za Zadar? Kako bi se osjećao danas? Kada oni, i oni koji su osvajali Trst ili... Tako je. Mi smo vikali Trst je naš. Kako je naš? Na kraju je ispalo da ništa nije naš. Sve pa zašto su je ispalo... Srbi ginuli, to više nije naš. Pa ljudi, mi smo ukinuli svoju... Gde su naši grobovi, tu mi smo više ukinuli... nema traga Srbi. Mi smo ukinuli svoju državu. A da nisu se ostali ocepili, ne bi ni dobili ponovo. Kakvi smo ludaci? Da Crna Gora nije proglasila nezavisnost, mi ne bi imali ni sad srpsku državu. Ja sam, socijalisti su daleko od toga da smo mi, da mi nismo šovinisti. Znači, to nije osnova naše politike. Ali ovde se meša ono što je normalno za svaki narod, a to je da je to jedna premisa koja je ista za sve, a to je da vodiš računa o nacionalnim i državnim interesima, prije svega. A razlikuje se u političkim programima kako vidiš društvo koje se stvara, da li je to društvo socijalne pravde ili je zasnovano na privatnoj svojini ili ne znam kako god da ga definišete. Mi ovde imamo osnovna neslaganja o suštini nacionalnih i državnih interesa i o državnom i nacionalnom pitanju. To je neshvatljivo ni za jedan, ne postoji narod na svetu koji ima tako razjedinjen nacionalni pogled na aktuelne probleme. A već sam rekao, koji je problem to rešen? Kažu da je srpsko pitanje rešeno jedino u Hrvatskoj, jer su Srbi proterani. Pa nisu svi. Nisu svi. Zato mi treba da se borimo. Da se ponovo naseljavaju ta srpska područja u Hrvatskoj. Jer postoji sreća u tome. Što nema mnogo onih Hrvata. I što nisu zainteresovani da se naseljavaju u tim nerazvijenim područjima. Evo recimo kad idemo... I što se iseljavaju... Autoputem koji se nekad zvao Bratstvo jedinstva, Beograd, Zagreb. I kad vidimo Slavoniju koja je plodna kao i Vojvodina. I kad vidimo tamo gde su živeli Srbi, to je zaraslo u koro. Niti su je doselili Hrvati. Srba više nema. Kad vidimo kako izgleda Knin, niti se to ko doseljava. Tako je. I zašto ti ljudi ginuli uopšte? Pa, došli smo do toga da, na primjer, u mnogim sredinama, kao što si rekao, su srpska sela i gradovi u stvari nenaseljeni. Ostali su pusti. I vreme je tu stalo. Zato je važnost ovog programa o kome je Vučić govorio upravo u tome da definišemo šta su naši interesi kad je reč o regionu. To je znači pitanje jezika, pitanje kulture, pitanje osnovnih nekih ljudskih prava. Čekaj, mi smo imali sad situaciju da su se žalili da nemaju struju, na primjer. Jer šta sad briga hrvatsku vladu što nemaju struju, ali zato treba da bude briga Pupovca, koji je u hrvatskoj vladi. Da li Srbi imaju struju? Isto tako i ovde imamo i druge teritorije. Govorimo o Republici Srpskoj, o Muslimansko-Hrvatskoj federaciji. Znate, Srba je bilo mnogo više. Evo, reći ću sada, kad govorimo, 21. godine je bio popis, 1921. godine. U Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. Prva nacionalna manjina po broju su bili Nemci. Bilo ih je više od 500.000.
drugi su bili Mađari. Tek treći su bili, tako su se tada nazivali, Arnauti. Znači, bilo ih je oko 400.000. Evo, pogledajte sada koliko ih ima. Po njihovom popisu više od milion, na primjer na Kosovu. Nemaca i Mađara, Nemaca skoro da nema zbog Drugog svjetskog rata, ali Nemaca, Mađara ima manje, Rumuna ima manje, Slovaka ima manje. Uostalom, taj problem nataliteta i geografske migracija određenog stanovništva nameće stalno nove probleme. I zato mislim da ništa nije gotovo. Srbija mora da bude... Ali ljudi se iseljavaju iz Hrvatske, i sa Kosova. Oni su sve učinili da bi došli do svoje države, a onda masovno napuštaju tu državu jer je život nesnošljiv. I u Hrvatskoj, koja je ušla u Europsku uniju, ušla u NATO, Kosovo, miljenik Amerike, pa ne može da se živi. Evo, šta sve, kakve pomoći nisu dobili od Amerikanaca, muslimani u Bosni. Ceo svet je bio na strani Sarajeva i to je jedna užasna situacija gdje ljudi nemaju posla, gdje nema budućnosti. Ako su tako prošli miljenici Amerike, mi smo odlično prošli kao ljudi koji su prkosili i koji su kažnjeni za to. Ne zna se šta je gore, da li biti miljenik Amerike ili biti protivnik Amerike. To je Kissinger često govori. Da ti kažem iskreno, poslije svega što je bilo, najbolje je da smo mi izgubili rat 1914. Najbolje je da smo se borili na strani Austrije i Nemačke. Najbolje, ja sam ovdje rekao, najbolje bi prošli. Ni jedna zemlja nije primljena u Europsku uniju koja nije sa cvećem dočekala Hitlera 1941. godine. Ispostavilo se da je to tako. I to djelo je sumanuto, ali to se ostvarilo. I tebe često napadaju da nas svađaš sa regionom, da daješ neodmerene izjave, da ovi koji se kandiduju za novu vlast, da bi oni nas pomirili sa regionom i šta god ko bude protiv nas rekao, oni bi rekli u pravu. Oni se za to kandiduju. Pa čekaj da ti kažem. Ko će da... Moj zadatak je da branim interese Srbije. Ako to ne radim dobro, nek me smene. Ja pričam ono što narod misli. Pa nisam ja ovdje došao sa Harvarda ili sa Oksforda. Da si populista. Da uzimaš narodu reči iz usta. Pa ja im uzimam reči... Čekaj bre, ja im uzimam reči iz usta, oni im pokradoše pare iz džepa. Pa nek vidi narod šta je bolje što se mene tiče. Ipak manje su posljedice što im ja uzimam reči iz usta. Ali za mene najveći kompliment, kad neko gleda televiziju i kad čuje šta ja pričam i kaže, e, kao da sam ja to teo sad, kao da je čuo šta sam ja teo da kažem. Zato što ja živim život našeg naroda. Ljudi, ne postoji problem za koje ja ne znam. Zato što ja sam rođen na Kosovu, drugo znam sve probleme, 27 godina sam u vrhunskoj politici. Ne postoji stvar koja može da me iznenadi. Zato treba biti pametan. Moje mišljenje je da treba da se napravi novo načrtanije. Kako god da ga nazovemo. I za to su te napali. Novo načrtanije. Pa imamo pravo valjda da razmišljamo. Nova hegemonistička politika koju najavlja Ivica Dačić. Jeste. A da, mi smo veći hegemonisti. Znaš šta? Mi smo toliko veliki da smo jači od Amerike, od Engleske, Francuske, Rusije i svih ostalih. Pa jok, nego šta ćemo da radimo? Pa nismo mi minijaturne banane države. Mi smo Srbija. Idemo i sad, ajde da ponovimo i onu pesmu. Ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. A nemoj mi sami sebe da ovde... Pa mi smo ljudi, da ne spominjem, zaboravili smo tu pesmu. Jer tu pesmu ne sme niko više da peva. Jer mi ovde treba da pevamo samo himnu Evropske unije ili američku himnu. Srpska truba je zabranjena, nažalost.
u našim umovima. Mi ne treba toga da se stidimo. Pa evo, na Saboru Guču dolaze masovno i Slovenci, i Hrvati, i kupuju majice Ratka Mladića, kupuju šajkače, stavljaju šajkače na glavu i slikaju se. Ja kad sam ih video, kažem, da ste hteli da nosite tu šajkaču, mogla je da opstane Jugoslavija. Kaže, ali vi ste nas Srbi terali da je nosimo, a sad smo je sami kupili i stavili na glavu. To je dobro. Treba, ja stvarno mislim da, Srbija nema problema sa drugim narodima bivše Jugoslavije, zato što kad se mi sretnemo negde u svetu, izljubimo se kao najveće braće. Ovde nastaje problem, u našem regionu. Zato što živimo u izmešanim sredinama i to je nemoguće sada odvojiti. Treba naći najbolji način. Zato treba, po mom mišljenju, kad govorimo na črtaniju, mislim o tome da analizirajući situaciju kakva jeste, vidimo šta ćemo raditi u narednom periodu. Kad je reč o nacionalnim i državnim interesima, na to nemamo samo pravo. Mi imamo obavezu. Zašto? Zato što mi nismo samo sada ovde, nije nama niko ovo dao, nego nam je narod poverio da vodimo ovu državu u ovom teškom periodu. Sa tim načrtanijem treba tražiti zajedničke interese sa Trumpom, sa Makronom, sa Putinom, sa Angelom Merkel, jer bez njih ne možemo da rešimo ovo pitanje. Ali... Šta misliš, da li je moguće da i mi budemo miljenici velikih sila kao što su to bili ovi s kojima smo od 90-ih vodili krvave rate? Pa moguće je ako nam se interesi ukrste. Zar ne može da i srpski nacionalni interes bude američki nacionalni interes kao što je to bilo i u jednom i u drugom svjetskom ratu? Zato što ja mislim da oni ne gledaju to na takav način, znaš. Oni nas sve gledaju kroz rusku prizmu. I uopšte ceo ovaj region... Da li mi stradamo samo što smo mali Rusi ili što nas oni tako doživljavaju? Pa ja mislim... Jer tebi govore otvoreno u razgovorima ministri velikih sila. Ne, to je njihova obsesija. Šta mi to... Pa i tebe najviše napadaju kao rusofil. Pa nisam ja... Pa napadaju ste i kao prozapadnog. Pa jesu. Pa znaš šta? Slušaj, oni napadaju... Ja, još jednom kažem, branim interese Srbije. Čekaj, evo sad ćemo imati opet situaciju, na primer, Kosovo će se kandidovati da bude član Saveta Evrope. Pa koga ja da jurim sad? Pa valjda moram opet da jurim naše prijatelje. Neću valjda da jurim sada, ja kad okrenem Amerikance i Engleze i ostale, oni kažu pa mi smatramo da oni treba da budu članovi. Pa čekaj, pa gde je tu nama zajednički interes? Ja sam tu Amerikancima otvoreno rekao, ljudi, imate vi interes da imamo neki kompromis? Ako nemate, mislim, mi ne možemo, ne može od nas da se očekuje da mi budemo isto što i neke druge zemlje u ovom regionu, jer mi imamo drugačije probleme. Na tim sastancima u Evropi i svetu, ovi ostali ministri iz regiona, oni se otrkuju, ne računajući bosansko-hercegovačko, koji je Srbin, crnatka. Ostali ministri, pa oni svi sve najgore pričaju o Rusiji. Sve najgore. Kako oni vrše pritisak Rusija? Pa koji pritisak vrši Rusija na Srbiju? Nikakav pritisak. Šta Rusija traži od nas? Šta je Putin rekao? Šta je od tebe tražio Lavrov? A šta ima on da traži od nas? Pa čekaj, ko smo mi da on od nas nešto traži? Pa mi treba njih, pa mi njih molimo i mi njih tražimo. Šta sad, mi smo sad neka velika sila? Mi smo njima problem kao što smo i sami na sebi. Pa ljudi, ja gledam i sad ponekad, vi znate, ja sam veliki, ja sam veliki prijatelj i patrijarha i drugih u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Ali ja ne mogu i da im ne kažem nekada kad neke stvari rade koje mislim da nemaju mnogo veze sa, koje nemaju sad neke mnogo veze sa realnošću. I ja sam jednom prilikom rekao kad su me napadali, sećate se da je Amfilohije držao pokoj, kako se zove to, za upokojenje
vlade kad sam ja bio premijer, zato što sam potpisao briselski sporazum. I onda sam ja rekao sam da mi pošalju pismo iz Patrijaršije u Peći, koji su napustili još pre ko zna koliko vekova. Pa kad je to Kosovo tako dobro, što nisu ostali u Peći, nego su došli ovde i odavde šalju pisma i hoće da upokoje nas. Ja sam lepo rekao, kad sam ga sreo posle dve nedelje, ja kažem, mitropolite, ja vaskrsoh, pošto me upokojio. A šta ti on rekao? I onda smo se izmirili. Znači, poštujući to, treba da dođemo do nekog jedinstvenog stava o tome kako ćemo dalje. A iz crkve ponovo mitropolit Amfilohije najavljuje da će vas opet upokojiti ako potpišete pravno obavezujući sporazum. Pa ko će da... Drugo da vam kažem jedan stvar. Znači, najgora je stvar. Najgora je stvar kada reči više izgube važnost. Znaš, to meni liči na to, ja sam toga slušao mnogo u životu. Kaže, Kosovo je naše jer tako piše u Ustavu. E pa lepo sad uzme Ustav pa ide u Prištinu i tamo sedi u ministarstvo neko, istera je onog tamo Albanca. Isto tako tači. Sever Kosova je naš zato što piše u Ustavu. Pa je lepo, uzme on sad Ustav Kosova i nek ode u Zvečan ili u Leposavić pa nek se tamo ustoliči. Problem je veliki kad postoji razlika između nekog principa i, kako bi Amerikanci rekli, situacije on the ground, na teren. I zato je potrebno naći, i sada to, kad sad neko kaže mi ćemo da bacimo prokletstvo ili ovo ili ono, pa car Dušan je imao na temu od Vizantije. Jedan je Nemanjić koji nije svetic, a najveći srpski car. Zato što ga je prokleo Vasiljanski patrijarh, jer je Srbija htela da osvoji Vizantiju. Pa mi smo i tada imali visoko mišljenje o sebi. Znači, mi nismo se plašili da će Vizantija nas da osvoji, nego mi smo napadali na Konstantinopolje, odnosno Carigrad. Evo, bio sam... Tako da treba sa crkvom zaista da sednemo, sa Srpskom akademijom nauka i sa drugim institucijama, da vidimo kako ćemo da štitimo naše državne interese, ali na pametan način. Moje mišljenje je još jednom da ne treba da beže od tih problema, bilo ko, već treba da tražimo optimalna rešenja. Ali ako neko misli da će Vučić da potpiše priznanje i da ovaj unutrašnji dijalog je zato što je neko kao rešio da prizna Kosovo, to su budalaštine. Pa da podeli odgovornost, tako govori opozicija. Pa to su gluposti. Jedino opozicija nije učestvao u tom unutrašnjom dijalogu. Pa njih to ne interesuje. Neka reši to Vučić. Pa njih interesuje, ovde tenderi u gradu. Njih interesuje to. Pa neće da se javi on za unutrašnji dijalog. On će da se javi za to da nastavi tamo gde je stao. Samo što bi rekao Sloba Milošević, malo morgen. To nije moguće. Na izborima siguran sam da, zato i pozivam, veoma je važno za budućnost naše partije da mi sačuvamo naš identitet i da sačuvamo, mi smo imali 11% na izborima gradskim pre 4 godine, naš kandidat za gradonačelnik Aleksandar Antić nije kandidat radi reda. To je drugo, da sam se ja kandidovao pa da kažem, a evo ga Dačić je samo fora, neće onda bude gradonačelnik. Aleksandar Antić je najbolji kandidat za gradonačelnika. Bolji nego drugi kandidati. I bolje bi radio taj posao i mi zaista ozbiljno to mislimo i on će podneti ostavku na ostale funkcije, naravno, odmah ako treba da bi pokazao da je to stvarno misli. Zato očekujemo rezultat od preko 10% na izborima sa Jedinstvenom Srbijom Dragana Markovića Palme. A naravno, ako tu bude i još nekih, ako bude i tu i drugih stranaka, ako pre svega ćemo razgovarati sa... Je definitivno rešeno da ne idete na listi... Ne, nismo. Pa evo, prvo, znate kako to ide? Mi prvo ćemo razgovarati sa Vučićem. To znači da, ja sam siguran da ako napravimo Jedinstvenu listu, da će ta lista osvojiti većinu odbornika gradskih. To znači da će imati sigurno više od 45% i imaće više od 50% odbornika.
Druga je varijanta da idemo odvojeno. Ne, vi procenjujete kako bi više dobili. Kako bi više dobili? Da li bi dobili više? Da li vlast ide na dve liste ali u svakom i dve slučaju, kolone? U svakom slučaju, ovi izbori su važni, jer ovi izbori nisu to izbori sada za neke tamo odbornike u Skupštini grada. Ovi su izbori važni zato što se time pokušava meriti nečija važnost i nečiji rejting, a toga baš, pošto ovi izbori su izbori gde ne učestvujemo Vučića. Razumete? Znači, sad on hoće da se meri s Vučićem i da se bije s Vučićem, a da Vučić sedi tamo na klupi. Ili hoće sa mnom da se meri i da kaže, ma mi ćemo da uzmemo glasove socijalista, a da Dačić u tome ne učestvuje. Znači, borba će biti oštra. I zato ja još jednom pozivam sve socijaliste da budemo jedinstveni i oko toga, znači, kako god da bude. Ako bude jedna lista sa SNS-om, to je jedna varijanta. Druga je varijanta, idemo sa Palmom sami. Treća je varijanta da još ide neko, još neka stranka koja želi. Koja god varijanta da bude, mislim da ćemo mi sa SNS-om imati apsolutnu većinu. A, očekujem da naša lista samostalna, ukoliko bude, ima više od 10% kao što je imala na lokalnim izborima. U oči ovih izbora u Mionici, Negotinu, ljudi su u Pećincima govorili da je to borba gde će se izmeriti sa Vučićem. Kad su izgubili katastrofano, oni kažu to uopšte nisu bitni izbori. Pa da, pa i ne oni pokazuju nisu se ne, raspoloženje građana. Iako su to bili izbori u različitim krajevima Srbije i u proseku označavaju trenutno raspoloženje glasača u celoj Srbiji. Slušaj, to su izbori koji su... To su potpuno različite sredine. Različite sredine. Znači, od Pećinaca pa do Negotina i Kostolca pa dole do Preševa, na kraju krajeva. I Mionice, takođe, centralna Srbija. Veoma su važni ti rezultati. Zato još jednom ponavljam. Znate, mi smo na Novom Beogradu imali jedan od najslabijih rezultata na lokalnim izborima. Znači... A iako ste bili na vlasti? Imali smo ogroman. Šapić nam je uzeo glasove. Zašto? Zato što ljudi tu misle, ma dobro, on je sad neki nestranački i tamo ovamo. Manite eksperimente. Beli, Šapić, to je samo način za uzimanje glasova, a da ne boli. Jer znate, kad bi neko morao da glasa za Đilasa, iz našeg ovog korpusa, da glasa za Đilasa ili ovoga Jankovića ili Jeremića ili, ne znam, Šutanovca, Čedu, da ne spominjem i ostale, morao bi duboko da se napije da bi to uradio. Debelo da se napije. Što bi rekao Čanak, da sedi na ruku, da mu utrne ruka. Ovde nekako tim analitičarima se čini da bi lakše moglo da prođe tako. Manje boli Šapić, Beli i ostali. I onda manje, onda se oduzima od ove većine koja jasno postoji SNS-a i SPS. Ali još jednom, ja pozivam znači, i SPS i SNS kao naše koalicione partnere da jasno ističemo i našu vrednost, zato što mi smo imali situaciju, znate sad, u novinama svuda piše SNS je odneo ubedljivu pobedu. Niko ne napiše da su tu u koaliciji bili SNS i SPS. A mi moramo da čuvamo svoj identitet. A zašto na kraju krajeva? To je korisno i SNS-u. Jer ne može da ubije svog koalicijonog partnera. Jer onda ga nema. Zato je nama važno da svi znaju mi smo partneri, prijatelji, ali smo različiti. Sa ovima drugima nismo partneri i nikako ne možemo da budemo partneri i zato treba da se oštro borimo. Mi moramo da omeđimo svoj politički prostor. Ja pozivam sve funkcionere naše stranke da imaju to u vidu i da vode političku borbu žestoko. Ne možeš, možeš ti u borbi da se sakriješ u neku rupu. Ali kad se borba završi, istoriju pišu pobednici.
evo, da bi stigao ćerki na rođendan, moramo mi ovo da privodimo kraj. Jer ćerka će te zvati. Je te već zvala? Nije me zvala. Čekaj, pročitam ovaj. Nije me još zvala. Ona čeka da dođe. Imaš neku sugestiju da možda nešto nisi rekao da... Pa ne znam šta, želao bih svima da čestitam novu godinu, meni je to rođendan, pa onda 52. rođendan, polako idem u penziju. Neću tako skoro, ali 52 godine nije malo. Ja sam počeo, kao što si i ti rekao, još odavno i 27 godina se bavim politikom i... Srećan sam da mogu ovim mladim ljudima da ostavim partiju koja će dugo, dugo godina biti na političkoj sceni. Jer sve je prolazno. Znaš, dugine boje se lako brišu. Ove šarene. A crvena se teško briše. Ja sam ipak... Svi smo mi pomalo socijalisti. Ja sam ipak proveo život u Dugi i onda smo mi Dugu reklamirali kao list za istomišljenike raznih boja. Pa znači ti si ovaj pretečate LGBT populacije? Pa ne znam šta je da je. Ti si bio glavni urednik Duge? Pa jeste, mi smo za Dugu na nebu, nismo za ove šarene boje i gej. Ali moram da ti kažem, evo jedan moj pokojni prijatelj koji živi u Italiji, evo sada malo da se nasmijemo i svi mi, tome ima više od 15 godina. Posle 5. oktobra, znaš, bila je kriza, situacija takva kakva jeste. I on kaže, doneću ja partijske zastave iz Italije. I on je tamo nešto sašio, nešto iskoristio ove levičarske iz Italije i on je doneo. I između ostalog doneo ove dugine. Crvene, crvene, ali među njima i nekoliko ovih duginih zastava. Ove roze. Ove što koriste LGBT populacije. I sad, pazi, u to vreme mi smo, znači, bili u to vreme preteča, jer i na našim mitinzima su se te zastave sretale, jedino naši nisu znali o čemu se radi. Pa u ostalom, ti si... Nisu znali o čemu se radi, inače, ovi koji su nosili, ne znam... Ti si prvi za potpredsednika Socijalističke partije promovisao pripadnika te LGBT populacije. A na koga misliš? Pa jedan vaš visoki funkcioner je jedan od vođa. Pa nije potpredsjednik, jedan koga misliš, ne znam, sad gledam, računam ko su potpredsjednici, to su Saša Antić, Bajatović, Peđa Marković. Ali imali ste jednog iz gej parade? Ružić. Nije. Pa sad da vidim, da utvrđujem ko je LGBT, šta? Pa ne, ali imali ste baš... Šalim se, nisi pogrešio si, nije potpredsjednik. Boris Milićević je član predsjedništva. A dobro, član predsjedništva, ali nije potpredsjednik. Ali evo, ozbiljna su vremena, dolaze zimski dani, dolazi hladni rat, ti si ministar spoljnih poslova. Ko zna da li će biti gasa, da li će biti struje, ali tu je rešenje Smederevac, šporet na drva koji je... spasao Srbiju u najtežim vremenima i nemačke okupacije, NATO bombardovanja. 10 miliona šporeta proizvedeno, tradicija 95 godina. Nisu sve srpske banke propale posle 5. oktobra. Poštanska štedionica, stabilna banka, 96 godina tradicije, isplaćuje penzije i pre nego što dođe prvi u mesecu. A onda mi obično u ovoj emisiji na kraju reklamiramo autohtonu srpsku sortu vina, Prokupac. Znači, ovo vino su pili i Stefan Nemanja i Stefan Provenčanin i Sveti Sava, još dok je Rasko bio. Pili su ovo i Dragutin, i Milutin, i Dečanski, i Car Dušan, i Uroš Nejaki. Ovo vino su pili Mrnjačevići u oči Maričke bitke, malo su više popili pa se udavili u mutnoj Marici. A ovo vino je posluženo na čuvenoj Kneževoj večeri u oči Kosovske bitke. I tu nešto nismo imali sreće sa vinom, malo se više popilo. Ali
ovo vino je naš put u budućnost, znači autohtona srpska sorta. Jer ćemo mi smeti u Evropi da pečemo rakiju, da imamo razne ove evropske sorte. Jer su to već temi napravili spisak šta ćemo... Pa nismo još došli do toga. Ali bit će problema. Bit će problema zato što oni to smatraju da to rade varvari. Da kolju po kućama i to. Kolju prasiće, jagnjiće i ostalo. Da, evo, vidjeli smo zabraniće i giros. A zaboravljaju da su varvari došli iz njihovih zemalja. I ćevape, sve će zabraniti u Evropi, ali eto, taj put se odužio tako da dobro, ćemo da još uživati u nacionalnim specijalitetima, ali ćirilica je ostala evropsko pismo i na evru se nalazi ćirilica, istina ne naša, nego bugarska. A ovo je bila srpska ćirilica. Hvala.